Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Saša Đurović, novinar, pisac, kritičar i svedok jednog vremena. Saša, hvala ti što si ponovo naš gost. Hvala tebi, druže, na pozivu i drago mi je što se opet vidimo. Jedan od povoda što danas razgovaramo svakako jeste i tvoja najnovija knjiga, Lorenceva sila, knjiga koja se čita u jednom dahu. Čini mi se da je tako i pisana. U pitanju je knjiga koja šeta poput onoga koje je u knjizi, dakle poput tebe koji si prošao razna mesta i razne situacije, tako je i ova knjiga svojevrsna šetnja naših emocija koje čitamo. S obzirom na to da knjiga ide od onog smeha pa sve do suza, zaista velike amplitude raspoloženja nadiru čitajući tvoju knjigu i mogu da ti kažem ovako, neki moj utisak je da knjiga zaista pogađa u srce. Jedan od ljudi za koga si mi ti rekao da ga ne poznaješ, a koji je bio inače naš gost u emisiji, Muharem Bazdulj, je u tvojoj knjizi rekao sledeće. Kaže ovako, Lorencova sila Saše Đurovića silovita je kao i njen naslov. Počevši od mota, koji priziva jednu od najidiličnijih Štulićevih pjesama, pisac nas uvlači u priču kao u vrtlog bistre planinske rijeke. Ako kažemo da je roman generacijski, pocijenit ćemo ono individualno u Đurovićevom glasu, a to je u Lorencovoj sili najvažnije. Nalik križancu balkanskog bitnika i nekog starinskog pisca, hipnotičnog unutrašnjeg monologa, Đurović surfa svojom pričom kao refren Beach Boysa. Sve u ovom romanu djeluje proživljeno, ali ako nije, nema veze. Utisak je ono što se gleda, a utisak udara u pleksus. Pa evo, moram, Saša, da te pitam, da li je zaista sve proživljeno? Pa, druže moj, na žalost i na sreću, bukvalno sve je proživljeno. Tako da... Dobro si ti meni živ onda. Bogu hvala. E pa, odlično. Evo, zamolit ću te samo da kažeš gledaocima koji... žele da naruče ovu knjigu, kako do nje mogu da dođu? Dakle, kako se može doći u posjed Lorencove sile? Aha, knjiga ima da se kupi u Cepter knjižari u Knez Mihajlovoj ulici 42, a može da se naruči putem telefona, to je fiksni ovaj broj knjižare, 011-328-7952. Dobro, to će biti korisna informacija za one koji žele da naruče ovu knjigu. Za početak moram da kažem nešto lično, naime da ti se zahvalim na pominjanju ovoj knjizi, to doživljavam i lično, dakle kao jednu pohvalu i mnogo ti hvala na tome, ali i kao pohvalu našoj produkciji, dakle Balkan Info produkciji, onome svemu što radimo i hvala ti još jednom što si prepoznao iskrenost u onome što mi pokušavamo da radimo, a to je borba za istinu. Tako da, eto, hvala i u lično ime i u ime cele produkcije. Nema na čemu, druže, ja mislim da ste zavrijedili ti konkretno, inače ja nisam baš, kako se, nijesam laskavac, sve sam osim laskavac, i onda, no mi je baš da pokažem ni emocije, znaš, kao, ali eto, kad se zavrijedi, onda, ono, nekako to prevalim preko jezika. Da krenemo odmah u centar, što bi rekli. Dakle, na početku bih hteo da te pitam da nam opišeš neke anegdote, odnosno, ajde konkretno da krenemo od jednog lika. Dakle, mnogo likova, mnogo tih žestokih momaka si ti upoznao. Mnogi naši gosti koji komentarišu nisu nikada ne samo razgovarali s njima, nego nisu ih ni videli u životu. Ali ti si imao prilike da upoznaš mnogi od njih, a o većini znaš dosta. I evo jedan od onih koje si ti upoznao i s kojim si, kažemo, se susretao, je između ostalog i Šljuka, pa bih hteo da kroz neku anegdotu kažeš
neku zanimljivost vezanu za njega i da nam kroz anegdotu opišeš o kakvom je čoveku reč. A ta priča iz knjige meni jako dojemljiva, nametnula se mi se dok sam pisao, ima veze sa Prošeom, ali ne sa onim slikanjem koje je prežvakano više, milion puta. Jedan moj drug je držao apoteku u Vladetinoj ulici. To ti je kad ideš od bulevara, od metropola, pa se spuštaš dole, presečeš 27. marta, pa Knez Danilovo i Vladetina je od 27. marta praktično do Cvijićeve. I onda, pošto je on čovjek studirao medicinu, potpuno izvan bilo kojih kombinacija, pošten jedan čovjek, tamo neki iz kraja su probali da ga reketiraju. I onda su meni požali jednog dana i ja sam došao sutradan i tamo malo ordinirao ispred te njegove apoteke, čekajući te neke da dođu, da mu traže, da im objasnim da to ne treba da se radi tako. I onda me Šljukić vidio iz Cvijiće ulica, a to je jednosmjerna ulica. Znači, iz Cvijiće je zabranjen smjer. I on je nekim Prošeom, tako uz brdo, projurio i stao tačno tu. Zustavi auto, ide si, batica, ono. I mi smo se tako tu pozdravili. Ja gledam taj auto, nebitan mi auto, ja ništa nešto, ne razumijem se u kolo. Nešto, nije mi nikad bilo sfera interesovanja, nešto pretjerano, ali vidim tablice BG1111. A BG1111 je vozio Dragan Đajić Mercedes 190 nebo plave boje, kao dres Lacije, recimo. Sad ja gledam kako je moguće, a to je ostalo, mi, kad smo se družili to 90-91, Johnny Walker, pa ono kao, neko ima para, ko Đajić, oblači se, ko Đajić, vodi ribe, ko Đajić, ma ja nešto Đajića nisam gledao sa nekim lijepim ženama, ne znam tu njegovu ženu, možda ona, ali tad ne, samo ono, ali je bila ta fora, i onda sam ja govorio, druže, ti i svi vi koji glumatate s nekim parama, kad budete vozili auto BG1111, onda mi se javite. Ja gledam Porsche 1111. I sad i vidim da on u stvari od nekog pleksiglasa napravio tablicu BG1111. Ja gledam bilo mi smiješno. I onda bila mi je zanimljiva ta priča. Tamo trube ovi ljudi iz pravog smjera. On, kako ja govorim, alo čovječe, zakrčio si saobraćaj, ma kao, kojim jebe matro, kad moram da le. I upravo zbog tog takvog stava i nastupa tog nekog, recimo bahatog, možda su ga se i bojali i poštovali, to neko strahopoštovanje. Madonna nije bio bahat a priori, on je bio jako lukav. I on je imao prilično civilizovan nastup, osim kad je neka incidentna situacija, pa onda krene da euforiše ili tako nešto da divlja. Ali on je bio jako luka, ja uvijek kažem, od tih ljudi koji sam ja makar poznavao, Ćenta je bio najozbiljniji, Ugar ubjedljivo najhrabriji, Šljukić najlukaviji, a moj brat najkompletniji. I onda nije on imao taj, on imao nadimak jedan, mislim da sam ti to rekao, da li ga je sam sebi dao ili ne bi da griješim dušu, ali valjda bi znao da mu je neko od tih prijatelja dao. On, kad si ga oslovio sa ledeni, kao da si mu poklonio najbolje auto. I onda to, a i djelovao je tako u tim situacijama koje su bile izvan nekih incidentnih. Ali je bio užasno lukav, jako lukav bio je proračunat jako. I govorim ti za taj period 90. a 91. Ja posle ne znam ni šta je on radio, ni kako, ni s kim. Ja rekao sam ti u prošloj emisiji, on se sprijateljio i okumio sa nekim neprijateljima moga brata Jugara i onda sam se ja distancirao. Tako da ja pojma nam posle šta je on radio. Nismo se mi ni viđali posle. Mislim čak ni jedno. Ne znam. A šta si rekao za Ćentu? Da je bio najozbiljniji. Najozbiljniji u onom najkompleksnijem smislu tog termina u toj ravni. Najozbiljniji i ponašanjem, a mislim da je bio najozbiljniji u toj sferi kriminala od tih koje sam ja upoznao, jer ja se ne sjećam praktično da je on nikad, ajde meni, koji nisam bio dio toga svijeta osim u nekoliko situacija ili malo više, sam bio prisutan, ali
ni Ugaru, ni mom bratu, on je vrlo rijetko pričao, recimo, tim nekim epizodama iz inostranstva, Njemačka, Italija i tako to. A oni ga nikad nisu pitali jer su smatrali da ono, ako on ne priča šta ima i da ga pitaju. Ni oni nisu mnogo pričali. To je jako interesantno za te ljude. Oni nisu bili uopšte željni publiciteta kao neki samoreklameri i tako to. Nikad ja od njih nisam čuo neko hvalisanje i nešto tako. Oni su radili to što su radili, oni su za to znali i još poneku i to je to. Znači nije bilo, to je Voždovac bio taj marketing, znaš što to ono, slikanje Porsche, garderoba, ma kako, ovi su bili, ja se sjećam kad je nesretni Uger ubijen, pa jedna budala je tamo pričala u nekom društvu u kojem sam bio, jak je kriminalac, na sahranu mu došli u trenerkama. Kako je to ludilo, oni su gledali po stylingu nečiju opasnost ili ozbiljnost, prosto ljude to nije zanimalo, niko od njih nije nosio zlato, te neke lančuge to. Pazi, ja sam nosio jedno vrijeme 7 lanaca. Radio mi je Terzić, taj, on je iz Pljevalja negdje, ali imao radnju u Lominoj ulici, u tržnom centru. I ja koji sam bio potpuno izvan toga, ali sam bio u tom dizel fazonu, što mi je smiješno sad, pogotovo sad, kad sad djeci moje pokažem to kad hoću da ih naspijem. Pazite, kakav je tata bio tu, kad tata ono. I onda, nije to je bila neka moda nakaradna ili, ali je bilo tako i onda je, eto, hoću da ti kažem da neko voli publicitet reklamu, a neko ne, nego ono. E, onda znači, si ja ti pitao... Voždovčani najviše su voleli da se hvale. Pa, dijela tako kažu, znaš. Oni su slikali onda ti lančevi izlazići na ta neka mjesta izvikana, onda tako. Moj brat Uger, ta ekipa, oni nisu mrdali Zemuna praktično. U inostranstvo da, a ovako u Beogradu to vrlo rijetko. Ali hoću da ti kažem da oni su se bavili sportom i tako tim nekim aktivnostima koje su grozne. Ali to neko reklamiranje, to kakvi? I ne samo oni, nego skoro svi iz Zemuna. Sjećam se, taj Amonijak je nekoliko puta bio kod jednog zajedničkog poznanika na Dorćolu, Vlade Petrović, je držao kafić Regina, tamo u Dobročinoj, čini mi se, ulici. I to, kad sam ga vidio nekoliko, prvi put tamo bilo mi je ono kao, otkud ti tu, jer čudno mi je da ono. A ovi su, znaš, imali su te neke svoje kafiće, tamo Tiffany, pa onda tamo Luvu, u kom ja nikad nijesam bio, u Tiffany-u jesam. I u knjizi imaš tu epizodu, znači, kad je Zvone Boban, čuveni fudbaler, kasnije služio vojsku. E, tu smo se upoznali u tom kafiću Tiffany. Sjećam ga se u uniformi, skoro sam ga vidio. To je takva metamorfoza da ne mogu da ti opišem. Od jednog čovjeka iz Imotskog, koji je tad, to je kraj 80. godina, bio dobar fudbaler, ali ne baš neko ko je previše obrazovan ili inteligentan. To je takva evolucija da sam ja bio zaprepašćen. Ne to, styling je to, nego priča, komunikacija, nevjerovatno. Znači, ko će da uči, može, fakat. On je htio, evidentno. Evo, pominjao si Šljuku, pa red bi bio da pomenemo i jednog od njegovih rivala, to je Boris Petkov. O njemu su govorili mnogi naši gosti ovde, dakle, i njegov kum Zoran Branković Lepi govorio je o njemu, naravno na jedan način, poznavajući ga. Takođe o njemu je govorio i Karađorđe Subotić, na jedan drugi način, takođe poznavajući ga. Kakav je tvoj utisak bio o Borisu Petkovu? Ja sam ga poznavao preko brata Jugara. Znači, ne mogu sad da kažem da smo bili drugovi, jer nijesmo, ali sam ga znao jer sam bio u nekoliko situacija. On je bio, sad kako da ti kažem, opušten prilično. Da li je to bilo usled nekih konzumiranja opijata ili tako je bio priroda, ne mogu da ti tvrdim jer ne znam. Ali znam da su oni bili u izvanrednim odnosima i da su imali neke poslove zajedničke i da su ga oni poštovali. Da, to je bilo neko međusobno poštovanje. I oni njega i on njih. E sad, čudi me da je ovaj, kako si rekao, Subotić negativno pričao o njemu, jer oni su, mislim da su oni bili nešto prijatelji neki, koliko ja znam.
Ali dobro, možda ima tu mnogo stvari koje ja nemam pojma. Tako, govorim te ovo što ja znam. Ali, ne znam to nešto. Jer on je bio u Slovačkoj, to znam iz njihove priče, da je tamo dobro živio. Je sad, šta je bilo da se vrati i tako to da... Oni su njega zvali Bugarin. Znate, imate tih kriminalaca tog nekog, u toj hijerarhiji nekog ranga ovako većeg, koji su imali jako ružne nadimke. To je, recimo, interesantno, bi tebi bilo možda. Oni su njega zvali Bugarin. On se nije ljutio, ali oni su mogli da ga zovu tako. Neko drugi nije. Ali imaš, recimo, evo, sad mi pada na pamet, Slavko Mijović. Ja njega ne znam. Nikad nisam ušao kod njegov kafić. Nisam ga poznao, osim izviđenja. E, i onda, znaš, svi Mije Pijuk, tako to. On imao jedan drugi nadimak, znaš. Ali ga je tako zvao, recimo, samo neko ko mu je bio jako blizak. Njega su zvali Mija Nos. Znaš, imao je malo veći nos i tako. I onda, znaš, tu se samo priča o tim nekim superlativima. O nečemu što je ružno, to je, nije taj život tako lagan i ušuškan. Znaš, svi gledaju rezultat kad se nešto napravi. Ono, vidiš pare, Porsche, ono. A znaš i kakav je background? To je katastrofa. To su grozne stvari. Ja ti kažem, bio sam, znam, nekim situacijama sam prisustovao, neke znam iz priče, iz prve ruke. Ne, to ne bih ja to nikom koga volim preporučio takav put. Ne. Da li misliš da su tada ti žestoki momci 90-ih bili jači od države? Pa u jednom trenutku ovi iz tog novooformljenog zemunskog klana, Legija Spasojević i ta družina, u jednom trenutku su bili jači od države. Jes, to je neshvatljivo, ali je bilo tako. Ili je shvatljivo nekom ko ima informacije iz nekih službi. Ja nikad nisam imao te kontakte, tako da je meni to čudno jako, a nekom je shvatljivo. Da su u jednom trenutku bili jače države, jesu. Pa na kraju krajeva dijela pokazuju. Pazi, ubiti premijera, ne znam. Eto, još jednom da pomenemo Šljuku, s obzirom da si ga poznavao, da li ti nakon svega što se desilo, to kako je on skončao, odnosno čije ruke je stradao, evo tu se pominju Kalinić i Luković, da li te iznenadilo od čije ruke je stradao? Nije, jer sam znao s kim se družio, sa jednim imenom, po znacima navoda, pominjao si ga ti u prošloj emisiji, koja se vezuje za ubistvo mog brata Jugera. Šljuka se s njim okumio, on je njima, nešto je bio u konfliktu s njima i to je bilo pitanje trenutka kad će on da bude likvidiran, a pošto su oni Šljukić bili bliski, nije to bilo iznenađenje uopšte. Pa znaš i sam, pa ko je, s kim god su imali konflikt, znaš kako su to završili. Zato su završili tako kako jesu, oni. Da, evo, sad si me podsjetio i na prethodnu emisiju, dakle, pomenuli smo Ugara i čoveka za koga se smatra da je rekorder u smislu toga koliko je metaka primio i preživeo. On je čovek koji je navodno preživeo 20 metaka, ne znam da li je tačna ta brojka, u svakom slučaju, da li se može reći da je on rekorder? Jest, neprekosnoveni. Nažalost, malo je smiješno, ali on je bio jako hrabar čovjek. To je ta hrabrost se graničila sa ludilom. Ja to ne mogu da vam opišem. A pritom nije to zloupotrebljavao, osim kad je kasnije, kad je otimao gotovo svakom. Ali tako u nekim varijantama, nevjerovatno hrabar čovjek. Nevjerovatno. Ja ne znam da se on nikog bojao. To je i genetika, ja sam ti rekao da u prošloj emisiji niko ne pominje tog čovjeka, malo koji zna. Njegov rođeni ujak je bio Fuka Manojlović, Karanfil mu je bilo ime. On je bio užasno opasan, a Ugar također. Tako da, ja nijesam upoznao hrabrih čovjeka.
Ne. Tako da, on se nikog nije bojao. I ono, znaš, nešto sam ti u prošloj emisiji ispričao, to da znaš i ko se ispucao u njega u tom kafiću Tiffany, znaš, živ je taj koji je ispalio najviše metaka, tamo, ja mislim, on je bio milicajac i bio je drug sa Gornom Vukovićem. I ne znam šta radi, bilo je to davno, pre 30 godina, bilo bi mi drago da se povuku iz tog svijeta, taj koji je se ispucao najviše u njega. Ali ta priča ima pozadinu svoju, koja je jako zanimljiva. Ugar je u Tiffany došao ne da pregovara i da miri nekog ili tako to, nego da se ispuca tamo po nekim iz te grupacije. Moj brat je bio u kolima, a on je sam ušao u Tiffany i onda je taj milicajac koji je bio drug Gorana Vukovića. Ja pričam realno, znaš, sad već kad pominjam to Gorana Vukovića, ispričao sam ti u prošloj emisiji. Vidiš, o njemu svi govore ružno, znaš, čak i malo je degutantno za mrtvog čovjeka govoriti da je, znaš, da ne lajem sad, ono, p. I, a ja ću ti ispričati jednu epizodu, znači, nema laži, nema prevara. 1991. godine sam ja živio u hotelu Park i ne znam kojim poslom sam išao tamo prema Mažestiku i vjerovo ti ili ne, tamo od Zelenog vijenca, uz brdo, smo se susreli, Gora Vuković i ja. Ja sam njega znao iz viđenja. Mislio sam da on mene ne poznaje. Međutim, nekako me je čudno gledao. A ja sam njega pogledao, znate želja radi, jer mi je bilo čudno. 1991. godina, znači to je bilo neposredno posle toga u Njemačkoj što se desilo. E sad gledaj, druže. Ako je on bio to što kažu, pa... Ja nešto ne znam da bi se on usudio sam da šeta ili negde se bio zaputio, sam si, sjećam se kao da gledam. Neke farme recimo jake noge, uzane, kožna jakna, neka kafra i neke patike. I tako smo se pogledali i prošli. I meni je bilo čudno, ček, pa kako, je li on lud, kako, pa ubiće ga neko od ovih. Međutim, on, ja ti kažem, tad sam ga vidio, bukvalno sam si ti čovjek bio. E, posle to već sa tim voždovčanima, kad je upravo sa tim milicajcem koji se ispucao Ugera, u stvari mogu da ti kažem, nije to, Mirza neki, ne zove se Mirza, ali Mirza mu je nadimak. I onda je on znao i sve to šta, kako, ko, ali ti kažem, to je bilo, mislim da si upravo, da je on rekorder po broju primljenih metaka u... Ne znam, možda je neki narodni heroj iz drugog rata i ono, ne znam, imao više. Da, pomenuo si čoveka koji puca Ugara. Jeste. Da. Mirza Jovanović, pa to se zna, nego ajde, ne volim da pričam, bilo je davno, tako je, ad hominem, ali zna se to, zna to svak, nije to sad nešto tajno nekad. Da, pa da, što bi naš gost Aleksandar Jovović Jovke rekao, ulica zna. Tako je, tačno, baš tako. Eto, govorili smo o Ugaru, da kažemo gledalcima da postoji još jedan čovek o kome se malo govori, a koji je bio jedan od najjačih u Beogradu, to je Karanfil Manojlović, zvani Fuka. To je istina, to će svak da ti kažu od tih starih kriminalaca, ako ima neko živ. I ne samo u Beogradu, nego on ima mnogo robije. Pa to je, on je takve probleme pravio da oni nisu znali šta da rade s njim. I gledaj ti sad ovo, njega ubije taj, mad opet, njega ubije taj Vlada Đorđević, jedan svoždovca. On je bio narkoman, dečko. Ali on ima neku prošlost, koliko ja znam, on je davno još pucao ovog Baškalovića. Umio Baškalovića. Tako je. I onda je on nešto bio, dečko bio sam, nešto tako sam je nešto radio.
vrlo sličan ovom Vladi Petroviću, kog sam ti pomenuo prije, što se tiče ponašanja, ono, svoj posao, ali vidiš, ubio takvog čovjeka, ali narkoman, drogiran bio to, ono, ne možeš tu, on bi ubio majku, vjerovatno, kad mu je kriza, a ne tamo neko, tamo, krvniku. Možemo li da čujemo još nešto interesantno o Manojloviću? Pa kažem ti, on je posle tamo nešto bio malo mokro lugu, neku kuću napravio. Oni su išli kod njega Ugari, brati to, onako. Nije on bio nešto druželjubiv, znaš, nije on kakvi, on je bio jako čutljiv. Nije on nešto... To, iz tog perioda kad su oni, jer on je stariji. Tako da, ali on je bio Ugar ujak i to je ta krv neka luda. Koja, jer kažem ti, Ugar je najhrabriji čovjek kog sam ja poznavao iz tog svijeta, a hoću da ti kažem pritom da je bio jako oslobođen sujete. Evo sad ću ti ispričam jednu epizodu, kad su oni brat došli na Voždovac, tamo gdje sam bio znajmio kuću, jednom ja sam te godine, da je to bila 92. treća, slagaćete, išao svaki večer u večernju Selo Radović, to je tamo u Tešmajdanskom parku, ne znam da li to postoji više. I... pošto bi tad bila jedna glumica djevojka i onda svake noći smo tamo bili. I onda oni su to znali i on je došao jednom i rekao, brate, pa daj da odemo mi jednom s tobom, pa i mi bi malo da vidimo te manekenke i glumice i tako to. Ja sam rekao, može li pod jednim uslovom, bez oružja i da probate da se ponašate civilizovano. Ako možete da obećate, jel možete da obećate, oni su počeli da se kesere. Ja sam rekao, toliko o tome. Ne, tako da, nije bio uopšte sujetan, bio je potpuno oslobođen tih, nije imao te komplekse, nešto sad, naprotiv. A znaš, to ti je kao u svakoj branši, kad ti druže znaš da si jak fizički, pa sad, nemaš potrebu da demonstriraš silu, nešto da glumataš, ne. Fuka je bio i dobar prijatelj čuvenog Ljube Zemunca. Ja o njemu znam samo iz priče, ja ga nikad nisam vidio i opet ti kažem, mislim da ga moj brat Jugar nikad nijesu vidjeli. Ako im je Ćenta nešto o tom pričao, a mislim da nije, inače, tako da ništa ti o tom ne znam, baš osim ovo iz priče, sad sam nešto gledao, slučajno sam zabao nekakve budalaštine, nekakav Mašan, je li Mašan? Ne znam. Nekakav serijal, ne znam da li to dokumentarno nešto, pa neka rekonstrukcija, nemam pojma. Ne znam. Dobro, ali svakako možeš da nam kažeš nešto o Miroslavu Sekuliću Sekuli. On je bio jako opasan. Ispričat ću ti jednu epizodu i da, to da ti kažem, pošto sam pomenuo prije te lance i to, može da priča ko šta hoće. Najteži i najdeblji lanac u tadašnjem Beogradu je imao Mile Sekulin brat. Mile je držao kafić Panda kad sam ja živio na Neymaru. Da, vidiš, to će ti biti zanimljivo. U Ognjena Prica ulici, to je bila kuća prve žene Mirza Delibašića, košarkaša čuvenog, sjajnog čovjeka. I njegov sin iz prvog braka, Dario Delibašić, jako dobar dečko, tad je bio u srednjoj školi, mene mnogo volio, gledao mene kao ono, idola on. I sad ću ti ispričati jednu priču jako zanimljivu. Kako mi je promijenio percepciju, recimo, o nekim političarima. Družili su se Dario Delibašić, Kapunjin sin, ovaj mali glumac Kapičić, i sin Milutina Mrkonjića. I meni Dario to priča. Mrka je držao paru nekoj jakne tašne ispod nekog kreveta. I ovaj mali provali, ono, jednom otvori, uština mu 100 maraka, tad su bila marke, i znaš, prođe mu se i njemu oslačuli svako malo, izvuče stotku, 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 misli neće da se provali. I jednog dana on izvuče torbu, ovu aktnu tašnu, otvori poklopac, da izvuče kad tamo A4 format piše, nemoj više da mi kradeš pare. Mrka provalio i kao... I onda mi je bilo mi je jako drago, jer sam ga držao za sirovinu, onako, ali vidiš, čovjek koji ima duha. Tako da, i onda sam to, i tu je Mile Sekulin brat držao kafić Panda blizu
Imao je lanac, pa to ja ne znam koliko je to bilo teško. To su bile ploče, ne znam kada su to bile dimenzije. I onda jednom sam ga vidio iz nekog džipa za volanom, nešto smo pričali iz kola u kola, tako. To se zalijepi za majicu. To ne može da, to je ja ne znam, to je bilo nevjerovatno. Znači, najdeblji lanac imao Mile Sekulin, brat. Koliko je to kila bilo? Ne mogu da odredim, druže. Ne mogu da odredim, ne mogu, bez da te lažem. Ne mogu, zaista. Ne znam, ali to je bilo nevjerovatno. Kažem ti, te ploče su bile, pa evo tako. E, i onda Sekula, jednom smo bili brat i ja, to je bio neki sumrak, zima neka. Kao idemo u Rakovicu, šta ću u Rakovicu, ne znam šta je u Rakovicu. Ma kao idemo da vidimo nešto, ajde. I mi odemo i vidimo amonijak kako izlazi iz nekog butika. I kako otključava auto, brat mu priđe s leđa i ovako mu, znaš, prisluni na leđa. I sad, ono, jer su oni bili dobri drugovi, ali da bih ja prevenirao eventualne, ja prođem i kao ono, znaš, kao, i ono je kao, ma da, idi bre, ovo, znaš. I onda smo ušli u taj butik i tad sam upoznao Sekulu, Sekula je držao taj butik. Oni su nešto pričali, ja sam ovo razgledao kraj. Bila mi je zanimljiva priroda, pošto nisam htio da slušam te, nije me zanimalo to. Ali je bio je jako opasan Sekula. Sekula je bio opasan jako. Kažem ti sad, strašno mi je, smiješno čak. Vidim da je nisam mogao da vjerujem, da je taj trend 90-ih aktualan još uvijek 30 godina posle. Pa čekaj, to je ludilo jedno, to je prosto nevjerovatno na nivou fenomena. I onda vidim, snimaju se serije na tom fonu. I skoro sam nešto gledao na televiziji i vidim serija Klan se zove. I hoću da govorim ti zbog sljedećeg. Vidim jednog u Adidas trenerci, narandžastoj sa crnim linijama, one tri crne, i gle čuda sa nadimkom jako indikativnim Šok, ali taj dečko koji glumi u toj seriji, ili je neko nakaradno napisao scenariju, ili on očajan glumac, jer takav idiot, kao taj iz te serije, ja sam znao gotovo sve 90. godina na toj ulici Brskoj, ali takav idiot nije egzistirao. Ja to kad sam gledao, ja sam rekao, djeci moje, pa nemojte gledati ove gluposti, ovo su budalaštine, užas jedan. Ali hoću da ti kažem kakva je to trovačnica. Ne znam kome je u interesu da se snimaju takve serije, a pogotovo na takav način. Kažem ti, to si ti pričao nešto o onom filmu, vidimo se učitelji to. I onda, taj Janko Baljak, to malo ljudi gleda sa tog aspekta, on je to vrlo lukrativno uradio. Janko Baljak i ja se znamo iz vojske, vjerovati ili ne. Janko Baljak se oslobodio vojske baš kao ja, nekoliko dana prije mene. I onda je on uradio taj film i napravio je neko ime, ali hoću da ti kažem jedno, da je tu bilo ljudi koji su se utrkivali da uđu u taj film. Ali ja znam da je otišao da pita mog brata Jugera da bi mu oni nalupali šamar na sam predlog. A neko mi je rekao da je gledao kod tebe, da je jedan od tvojih gostiju rekao da ga je Simenda gađao cipelama. To koji je došao da mu... Poznajući Simendu, to je 100% istina. Jer Simenda je bio mangup. Ali imaš ljude koji su se utrkivali. Znaš, ne razumijem tu potrebu za tolikim pojavljivanjem i za publicitetom, ali dobro, možda kako sam ja tako malo introvertan, možda pa gledam iz te vizure koja ne mora da bude pravilna, ispravna, kako se to već kaže. Dobro, ali u to vreme nije bilo društvenih mreža, nije bilo YouTube-a i tako dalje, a možda deo tih momaka je osim imena na ulici želeo da stekne neku širu slavu, pa su možda i zato požurili što pre da budu snimljeni i da budu uviđeni i među širom publikom. Da. Ne, to je sigurno, to si upravo 100%. Ali ne razumijem taj fenomen 30 godina posle. E, to mi je nesvatljivo. A tad, da, to je potpuno ono. Na kraju krajeva svi su to radili u jednom segmentu zbog toga da bi se znalo za njih, da bi, eto, bili popularni u kraju, u gradu i tako. Ali 30 godina posle toga pravi serije na tu temu,
glorifikovati te neke djelatnosti i aktivnosti, to je, mislim da je potpuno izvan pameti, a mislim da se to radi s namjerom. Da se to radi s namjerom da bi se težište sklonilo sa nekih gorućih problema. Ljudi nemaju leba da jedu, prijatelju moj. Ovo to je tamo neke budalaštine, ne znam, nemaš tu ništa edukativno, nešto, ne znam, neke serije, ne znam, vidim da je ovaj Drašković nešto radio sad o kralju Aleksandru, mislim da su to budalaštine neke. Pošto... Hajde da čujemo i nešto o Goranu Bojeviću, amonijaku. On je bio jako hrabar. I bio je malo nepredvidiv, ali nikad u odnosu na brata Ugara i tako. Oni su bili, ono, držali su se super i to. Ali o njemu ćete čuti svakakve priče. On je bio jako hrabar i evo, samo ću ti reći jednu priču. Taj čovjek koji ga je ubio. Znaš ti kako je on njega ubio, druže moj? On je njega ubio u Zemunu iz kola. Je zapucio i ubio ga je. Ali se nije na tome zaustavio. Nego se okrenuo tamo na kraj ulice, pa kad se vraćao, bacio mu je bombu auto. Pazi, e sad, to može da se tumači na razne načine. Bio je jako hrabar i bio je nevjerovatno jak, fizički. Imao je vrat, ono, jako, jako hrabar. Ali, eto, i on je nešto jadan. Sve to je, druže moj, vidiš, svi su ono, tako stradali, što je negdje bio logičan ishod. Ne, takav način života nužno implicira takav kraj. A koliko je on bio blizak sa nekim ljudima s kojima ti nisi baš u dobrim odnosima? Ako misliš na onog što su gubili ovi, nijesu oni bili u nekoj ljubavi strašnoj. Mislim da se taj sukob posle prenio i na podmladak. Nama tamo to nikoga nije volio. To. Sjećam se jednom to, nevjerovatno, taj moj brat jedan bije svoje eglo previše. Jednom se sjećam upravo to kad je Ugar bio ispucan u Tifoniju, pa smo išli da ga vidimo. On je bio na nekom drugom spratu zgrade te tamo u Zemunu. Mi smo bili pod prozorom, brat, ja i taj. I sad, kako sam ja došao kolima poslednji, vidim da mu taj drži pištolj uperan u nogu. A ja ga ne poznam, ja ga prvi put vidim. I ja kako sam prilazio s leđa, ja se kao splekam i gurnem ga. Da mu, ono, i on se tu onako unezvara i ono kao, i brat kao, ne, kao naš, ono kao, ja kao, ja poklizak se kao, i kao tu se smire nešto, ja kažem, alo, pa ko je ovaj? Ma kao drug tu naš ko, ja kažem, kako je drug? Ono, držite na nišanu, kako je drug? Ma ne, to kao, i eto. Posle se pokazao kakav je drug bio i bratu i Ugaru i amonijaku i... Inače, malo ljudi zna, on je radio za službu i bio je blizak sa Ražnatovićem. Ko? Pa taj na koga ti aludiraš. Taj koji se sumnjiči za, koji je ubio mog brata i Ugra. To ti je, druže moj. Znači, on je bio blizak sa Arkanom. Tako je. To malo ko zna. On je bio blizak. Čak je bila priča da su kumovi, ne vjerujem da su kumovi, ali da su bili bliski, jesu. Jesu. Ali kažem ti, druže, to su bili ti profili. Ja se sjećam, recimo, mimo toga, to ne volim da pričam o tom, taj Ćenta, on je došao čovjek iz Njemačke, znaš ti šta je njemu bio gušt, provodi to, da igraju fudbal. Tamo kod Galenike da igraju to. E sad, pošto je moj otac od mog brata, tetak moj, Dušan Andrić, super, što mi je drago što si me asocirao da ga pomenem, jedan šmeker, jedan strašan čovjek, jedno srce veliko. On je bio fudbaler izvanredan, osvojio je dva puta titulu sa Crvenom zvijezdom, to je ta generacija, on Živadinović i to. Posle igra u Njemačkoj, u Vuprtalu, u Borusiji i to. Oni su njega non stop zvali da igra fudbal sa njima. On nikad nije htio. Ja kažem, tetak, odeš malo tamo, malo i driblaš to, ma kao, ne, to, te,
igranje lopta, oružje, pa trenerke preko, ne, ne, i nikad nije, ovaj, ali kažem, Čenti je recimo to bilo zadovoljstvo, da se igra fudbal i tako, ništa, neki kriminal je to u Beogradu kad je bio. Tako da, zato sam ti rekao da je bio najozbiljniji, nije, nije laprdo, nije, bio jako odmjeren, nije mnogo ni pričao, znaš, ozbiljan. Nije, nije bio ni reklamer taj, pa, evo, praktično, ja ne znam da li ima jedan video zapis u kom je on protagonist, u kom priča. Mislim da ne. A da li tačno da on možda pokušao da izgradi odnose, odnosno da sredi sukob Kneleta i Miše Cvjetinovića? Ma jesi lud, druže moj, kako? Ma kakvi, to je jedna priča potpuno deseta. Ja mislim, to je jako čudna priča. Pričao sam ti nešto u prošloj emisiji, ali je tu ima jedna pozadina koja je jako... Pazi, taj Knežević nije bio budala. Možda nije imao školu, nije bio obrazovan to, ali nije bio budala. Pa čekaj, druže, jedino bi budala oteo auto nekom, a da ne zna čiji auto. Ako zna čiji auto, morao je da zna i ko je taj čovjek. E sad, tu ti je sledeća igra. Ko je njega instruirao da baš njemu otme auto? Pričalo se da je neko ko je u konfliktu sa Čentom. Što je vrlo logično. Tako da, kud on smirivao, kakvi, on ga je posle raspirivao žestoko. Dok to nije riješeno kako jeste. Zato je išao tamo kod onog Gašanina, da se taj auto vrati i tako to. I onaj se ispucao u taj auto, ali druže, taj auto je vraćen. Da je to došao neko drugi, neki pristojan dečko i to, pa ne bi to tako išlo, nego bi taj auto ostao tamo. Ne, ne, taj... Čenta je bio jako ozbiljan. Jako ozbiljan i kao čovjek u komunikaciji, a i u tom svijetu kojem je pripadao, jako ozbiljan. Da li se uopšte zna šta se desilo Miši Cvjetinoviću? Ja to, druže, ne znam. Čuo sam to što i ti, ali pojma nemam. Ne znam. Ne znam šta mu se desilo, ako mu se desilo, jer poznajući ga, mi smo se jednom sreli. Pričao sam ti to, vidjeli, pa koliko sam uspio da ga upoznam, tad ne bi me iznenadilo da nas gleda možda od nekud. Ne znam ja, te varijante, ono, znaš, neko nestao, to uvijek imaš određenu dozu rezerve. Ne, to sam čuo što i ti, da je, ali ne znam ja ništa o tom. Dobro, a ovo za Čentu i Kneleta, ispada da Čenta zapravo nije oprostio Kneletu to što je vezano za otimanje automobila. Ma kakvi, prijatelj, jesi lud. Zato što je on znao, on je bio jako, ne volim taj termin, namazan, bio jako bistar. On je znao i upravo ti ovo pričam izvedeno iz te priče, da je neko Kneževića instruirao da otme džipa tom dečku jer je Čenti to što jeste. I onda njemu nije bio bitan Knežević, nego taj koji ga je instruirao. Tako da kakvi smirivao, jesi lud. A da li je znao Čenta ko je instruisao Kneleta? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste. I onda se pojavlja priča da je Knele izdat, da ga izdao njegov drugar Darko i tako dalje. Ma kakvi, druže, to sam ti pričao u prošloj emisiji. Kakvi. Jadan Darko je, nije bio uopšte loš. Darko je zalutao u taj svijet. Ja ti kažem, on imao potrebu da se bavi tim, on je dobro živio. To sam ti pričao kako smo se upoznali to. Te pričao... grobnicama na starom Nikšićkom groblju. Porodica Stanović i porodica Đurović. I fina porodica. Njegov otac Čika Miko je bio u Narodnoj banci, nije bio guverner, ali tu nešto, do guvernera, tu nešto, ovo sa što se zove recimo board direktora, pa nešto tu. On nije uopšte potrebno da se bavi tim. Ja ne znam šta. Ali pazi sad ovo, oni njega nešto malo uvažavaju, ovo ono. To malo ljudi zna. Evo, sad ću tebi da kažem, ono,
To niko skoro ne zna, ali to je istina. Darko Stanović je ranio bombonu. Pa čekaj, ako je... A ja bombonu nijesam poznao, ali ljudi koji su ga poznavali su mi rekli da tvrde da je bio hrabriji od Ražnatovića. E sad... Nije to, druže, sve kako izgleda i kako se priča i kako... A onda, znaš šta, čuješ svakakve priče, onda neke su potpuno diametralno suprotne. Ne znam, sad kad si pitao Zamoljaka, čuo sam neku priču da je nešto tamo, da mu je Skole valjda držao jednom rukom kratež u bradu, a da je drugom rukom jeo ćevapi ili nešto tako. Pa čekaj, prijatelj. To je prosto bilo nemoguće. Evo da zanemarimo mi hrabrost Amonijakovu. Da je zanemarimo. Ali to je bilo fizički nemoguće. Jer je taj čovjek bio tako fizički jak. Da je to prosto... To, ti da si njega poznavao, to bi bilo teško da zamisliš. Ono da ga drži na nišanu i tako. Ali jednom rukom pod bradu krateš, a drugom rukom opušteno od jedne ćevape. Meni ta priča... je čudna, jako, ne znam. A dobro, mnogi govore te priče kao da su poznavali te ljude, a znamo, to jest ispostavlja se da mnogi od onih koji ih pominju i koji govore da su sedeli pored njih, zapravo nikad ih nisu ni videli. To ti kažem. E pa, evo sad, rekao si da ćeš da me pitaš, pa evo, kad se namjestilo, baš tako. Svako malo vidim da neko pominje Veska Vukotića. Ja ti tvrdim da 95% tih koji ga pominju, ne da ga ne poznaju, nego da ne znaju kako on izgleda. Oni se ravnaju prema nekoj fotografiji koja je bila u nekim novinama. A Veska Vukotić i ja smo komšije bili dugo, dugo, dugo godina. Samo jedna ulica je dijelila zgradu u kojoj sam živio ja, i zgradu u kojoj žive Veska Vukotić. Kažete, tako ljudi pričaju o nekim ljudima, a pojma nemaju ni ko su, ni šta su, ni kako izgledaju. Nije to baš... I onda, znaš, i onda se svaka priča prihvati ono, a priori kao istinita, a nema veze s istinom. Dobro, hajde da pomenemo ko je taj Rogo ili Rog. Nije Rog, druže, Rogo. To je bio jedan dečko koji je bio blizak Bojanu Petroviću. I ja imam samo jednu epizodu, jednu, kako da ti kažem, po meni duhovitu, pomalo ruralnu s nekog drugog aspekta, ali po meni duhovitu. To se desilo u holu hotela Slavija, blizu Boratinog objekta, free shop ili tako to. Taj Rogo je došao sa jednim mojim poznanikom. A ja sam bio sa par prijatelja. I ovaj je poznanik došao da se rukuje sa nama, da se pozdravi. A ja sam čuo, pošto tako malo, je taj bio ili neoprezan, ne znam što, kako već da nazovem, kad se on vratio, taj ga je pitao ko su ti ovi Indijanci. Pazi to, znaš, to je uvredljivo. Meni, kad čujem da neko za neko kaže Indijanac, meni je drago. Ako mi ti kaže da sam Indijanac, ja se ne ljutim, druže. Šta, Indijanci su super. Šta, Vinetu ima ta priča u knjizi, kad mi je Petar Borata pričao, ko je glumio Vineto? Pa kad ja kažem, jebote, pa čekaj, kako, daj ove magarce, šta si, ono, ti znaš ko je glumio Vineto? Ja kažem, da, onaj lijepi čovjek, pa jeste, veli, iz Leskovca. Ma da, ja. Zaista ispostavlja se da je jedan od glumaca Vinetova bio neki Mitić Gojko iz Leskovca. Posvjedočili ljudi koji su radili na garderobi u hotelu Slavija. Ima to sve u knjizi lijepo popisano. I ja kažem, Borati, zamisli onog tamo, čujem ga, pita ovog, ko su ti ovi Indijanci? I Borata kaže jednu sjajnu rečenicu. Kaže, kume, jer to je bilo, on ima tu uzrečicu kume.
On kume, ja batice. I onda on, kume, pa nemoj da se ljutiš, nije svakom data dobra percepcija. Pazi, jedan golman, fudbaler, naš, i onda smo se nasmijali tu. I to je ta epizoda, ništa više od toga. Posle sam čuo neke priče da je učestvovao čak, eto, kakav je to apsurd, neko takav da je učestvovao čak u Ćentinovom ubistvu. To je, dakle, taj Milan Roganović, zvani Rogo. Da. Tako je, tako je. Govori se da su oni Miša Cvetičanin uklonili Voju Amerikancu. Teško, druže, da je ta priča istinita, evo zašto. Ako misliš na Mišu Ćentinog zeta? Da. Zato što je priča bila da je taj Rogo sa Bojanom i tom ekipom ubio Ćentu. Tako da Miša sigurno ne bi bio tu. Osim da stane ispred Ćente. A da gubi je ne. Kako? Bojan Mitrović i Roganović su bili kumovi, je li tako? Tako je. Oni su bili jako bliski, ali i tu su posle bile nekakve priče svakakve. To je... Ne znam. Kažem ti, to su bili neki profili koji su bili miljama daleko od ovih koje smo malo pre pominjali. Jer ovo su bili pravi kriminalci. Ugar i tako, ta ekipa, Ćent i to. Ovo, znaš, to su bili ti sezonci koji su, kako se to kaže, tripovali da su neki kriminalci i to im je prolazilo. Ali ja uvijek kažem jedno. Druže, ako si ti kriminalac i to, pa onda udariš na kriminalca. A ne maltretiraš neko ko je miran, nedužan, pristojan, znaš. Nije to bilo, to je meni bilo smiješno. Ko su ti ovi Indijanci? Ali ono, znaš, da se ne čuje. Ali sam ja čuo. I onda ovom drugu bilo neprijatno, a ja, meni bilo smiješno. Kao, dobro, redu je. Mi smo Indijanci. Pa taj pomenuti Bojan Petrović je bio jedan od najviše medijski eksponiranih od svih tih žestokih momaka. Da li je postojao i taj nekakav medijski rat? Tako je, medijski da. Medijski da. Zato što on ima neku potrebu da se dokazuje tako medijski. Znaš to, pa to u onom filmu. Onom filmu. Ima u onom filmu, vidimo se u Čitulji, njega snimaju kako leži u džakuziju i tako dalje. Bravo, bravo. To, ne znam ja otkud ta potreba, pošto ja njega nisam poznao, ali osim izviđenja, ali imao je neku potrebu, vjerojatno bi je dobar psihijatar ili psiholog znao, kao svakom, da od tih ljudi koji su imali potrebu da su izvikani ili sad, da su non stop u žiži, imaš ti prijatelju, otvoriš bilo koje novine, ja ih ne čitam, nek uzmem telefon, nema dana da mi ne izbaci Karleuša, Elena, Karaman, Karić, ne znam kako se zove. Sve neke spodobe, kreature, šta je ovo, brate, mili, nemam pojma. Znaš, ali tako, valjda, ja kažem, pitan, ja kažem, djecu, sklanjajte me, ovo džubre. Kaže, tata, sigurno si ušao, nekad da pročitaš, pa ti to izbaca, tako to. I onda tamo sve mi to sklanje. Tako da imaš tako te ljude koji su na to je vjerovatno jedna vrsta dijagnoze. Znaš, da imaš potrebu da si non stop u žiži, da se priča o tebi, ne znam, ja, ili kako sam ja diametralno suprotno od tog, pa mi nije baš najjasnije to, ne znam. A da li tačno da Bojanu Petroviću policija ništa nije mogla, čak ni kada je nosio heroin, da nisu smeli ni da mu priđu, kamoli da ga legitimišu, hapse i tako dalje? Pa znaš kako, ja ti to ne znam bez da te lažem, ali vrlo moguće da si u pravu, evo zašto. Zato što je njegov otac Vlasta radio za službu, to mogu da kažem jer se to zna, tako da su mu sigurno gledali kroz prste. Zato sam ti rekao prošli put, druže moj, nije tako lako biti teško biti kriminalac. Hajde budi ti kao Ugar, kao moj brat, kao Ćenta kada je došao u Beograd. Neću da govorim za inostranstvo, ne znam, mada mislim i tamo da je bio potpuno izvan tih. Mnogi od njih su imali očeve koji su radili za službu, da li za DB, da li za vojnu službu, ili su bili
vojna lica i tako dalje. Otkud od takvih očeva takvi sinovi? Pa ja ti, druže, to ne znam. Ja mislim da je to sledeća varijanta. Da su možda bili malo problematični, onda brzo su se, relativno rano su se susretili s oružjem, znaš kako su oficiri, milicajci donesu oružje kući, kod kuće, i onda ono, otkud znam, mislim da je to. I onda ako su malo bili problematični, onda ajde da ih sklone s ulice, pa ko ajde da radi za službu. Jer sad kad bi krenuo da ti nabrajam, došli bi do broja 10 makar. Ne znam. Mislim da je to to, druže. Da li si upoznao Romea Savića? Ne. Ne. On je govorio kako voli da otima od nepoštenih policajaca i često se tu pominje policija kao izvor nestabilnosti, odnosno uzrok problema, a ne ono što su ti ljudi radili. Ne znam, ja nisam poznao uopšte, samo iz priče. Ja, vidiš, tamo iz te ekipe voždovačke, ja, pošto moji brati Ugar i ti iz Zemuna su bili s njima na krvi nož, zbog tog Zemuna, Cvuković i to, i ja sam samo govorio, kad su oni išli tamo, ja sam govorio, jer sam znao ja sve njih, ja sam živio na Voždovcu dugo, nismo se znali lično, ali sam znao, što je bila negde moja prednost, ili možda i ne, jer evo, kažem ti za tog Vukovića, ja sam mislio da on mene ne zna, ali tad mi se učinilo da me zna od nekud. Možda smo se nekad sreli u Njemačku, ja ne znam, ali ja sam znao sve te ljude s Voždovca i znam da je jedan, mislim da je živ još uvijek, i drago mi ako je tako, jer ja sam bratu Jugoru govorio, ako idete već tamo, samo vodite računa, nemojte nekog kontu da pogodite ili nešto tako. Ja, jer sam znao da je taj konta Kontić, a moja baba je Kontić rodom. I to mi je vjerojatno neki rođak. I onda sam govorio bratu Jugoru, ali nemojte nekog kontu, to je Kontić. Brat kaže, pa dobro, tebi je rođak, a nije njemu, što je istina. I onda to, mislim da je to bilo, da je to bilo tako neko vrijeme potpuno suludo. Ne možeš ti to, druže, da vjeruješ. Tu su bili rijetki dani, ne mjeseci, nego dani, da neko nije bio ubijen. To je prosto nevjerovatno. Ne znam. Ne znam. Evo, mi upravo ovih dana, odnosno na ovom našem kanalu i kroz sve ovo što se dešava posle toliko godina, posle dve decenije, saznajemo nešto više o tim momcima. Između ostalog, o njima govore oni koji su bili sa njima i koji su ih dobro poznavali. Jedan od njih je i Aleksandar Jovović Jovke. Da li si upoznao Jovketa i njegovog brata Vanju? Ne, ali sam čuo za njih iz Simedine priče. Simeda mi ih je negdje pominjao, a i Ugar, mislim da se Ugar družio sa jednim od njih, slagaću te. Jer znam kad je Ugar imao neko upucavanje nekog Mirka Bosanca, da je to nešto bilo veze sa tim sa jednim od tih Jovovića. Ne znam sa kojim, a znam da je Ugar to, ono, to je njemu bilo potpuno, i to kad mi je pričao o tom kako je bilo, kao izlet u prirodu neki. Ali čim ga je upucao zbog njega, sigurno ga je volio. Jer ne bi on to za svakog i zbog svakog. Gledaj, prijatelj, teško je meni malo da ti pričam o tom, jer to su neke teške teme, ali već kad pričamo, ja sam spasio mnoge glave tamo. Sad, apropo ovog, da su one bili u stanju za nekog koga vole da urade mnogo toga. Ja sam imao konflikt sa jednim dečkom koji je držao lokal na 25. maju. To je bila 97. godina. Ja sam imao neko suđenje u Palati pravde i to je prošlo dobro. I onda sam se vratio i sa jednim prijateljem sjeo u taj kafić na 25. maju. I bila je neka zima i tako, valjda, kako sam ono, bilo zimsko doba, imao sam kapu i ušao sam s kapom u taj kapić, onu pletenu, ges, kako se to zove, sjećam se. I tako smo sjeli i došao je konobar i rekao, gospodine, izvinite, rekao je gazda da skinete kapu. I mani sad,
smiješno, ja kažem prijatelju, prvo se kaže dobar dan, a onda ako nekom smeta što sam ja, što imam kapu, neka dođe da mi kaže na tebe da šalje. I on je udaljio se i nije prošlo mnogo, evo ga vlasnik kafane. Onako pogura, nabildovan, šta je bilo, ono, ja kažem, pojma nam, vidim da imaš neki problem. Ono, pa ušao si mi s kapom u kafić, misliće da mi tražiš reket ovo, ono. I ja da ti traži reket. Ja kažem, prijatelju, možemo se dogovorimo jedno. Da, jer sad neću kapu da skinem iz principa. Ili da ja napustim lokal, jer ovo ti držiš pod zakupom, mislim. Ili drugačije nekako. Ali evo, da bi nebregli nesuglasice, prevenirali incidente, evo ja ću da budem ljubazan, ja ću da izađem i to je to. I odemo, moj drugi ja i tako to. Narednih dana sam ja svakog dana, tad sam vozio nekog Peugeota 205 GSI, to je neki lud auto, neki polu kabrioleta ono. Svakog dana sam prolazio pored tog kafića sam samcit. Apsolutno sam. I posle 2-3 dana njemu je valjda se raspitao ili nešto tako i onda je ovako kao svoj obraćajac izašao kod te žive ograde ispred lokala i rekao, prijatelju, izvini, ja sam možda malo prenaglio, ja sam se raspitao ko si ti, šta, evo, izvini, znam, tvoj brat Tugar, Šljuka tad još, ovo, ono, evo, izvini, ako evo ćemo na piće, ja sam ako nama potreba da idemo na piće, u redu je to i to je to. E sad, ja sam gledao uvijek da smirim. Da sam ja to rekao bratu, tog dana, šta se desilo tamo, pa, mislim da bi sudbina tog čovjeka bila krajnje neizvjesna. Ali ja nijesam, ja sam gledao to, ajde, nema veze, kao. Znači, onda jednom se desilo u jednom kafiću na Novom Beogradu, jedan bokser, teška kategorija neka, bio neki televizor, ja sam prolazio i stao sam slučajno, nisam ga ne primijetio, on je sjedio za šankom. I ovako me odgurnuo, ne jako, ali me odgurnuo jer sam ostao, ono, i potpuno je to redao, ali to se kaže, valjda, izvini, ili ne. I onda su ušli brat i Ugar, posle jedno dva minuta, i onda sam ja ustao, rekao, nećemo tu, nešto mi je dosadno, ali sam namjerno stao ispred televizora, onda smo stavili nas trice ispred televizora, on je stajao tako, naslonjen na šanak i čutao, vjerojatno je grizao usta pozadi. Nisam se okretao, ali sam to radio s namjerom da mu dam do znanja da kako treba. A da opet, da sam rekao, e, ja sam ušao, ovaj me gurno, to bi bilo onda zbogom pameti. Ovo ti govorim zbog sledećeg, da sam uvijek gledao da preveniram da, i da ne pravim takve neke incidente ili neke situacije koje bi neko koštale, pa eto, boga mi i glave u nekoj varijanti. Ti, za razliku od većine tih momaka, gledaš da izbegneš konflikt, tako da može konflikt da se izbegne, ali jedan od ljudi koji su tipični, dakle, za te žestoke momke, odnosno koji su potpuno drugačijih shvatanja kada je konflikt u pitanju u odnosu na tebe, jeste i Mihajlo Divac. On je bio jedan njihov poznanik. Ja sam ga vidio nekoliko puta na Novom Beogradu, da su bili zajedno, i to što mi je bilo kod njega, sjećam se da sam rekao nekom od njih, žao mi je ovog dečka, mnogo je hrabar, ali on je jedan toliko toliko pod nabojem da on nema živaca da priča. Jer znate kako je on pričao? Ono kao ono, nevjerovatno, da se unervoziš kad slušaš. Kao da ono. I ja sam onda rekao, žao mi ovog dečka, vidim da je hrabar, ali i bilo je nešto posle tako se izdešavalo, kako se izdešavalo. Nesta. Ali on bio hrabar, dečko, to je činjenica. Pa da, kao što rekoh, retki su oni koji su izbjegavali konflikte. Jedni od onih koji su svakako obeležili to vreme jesu i čuveni Buca i njegov brat Kiza, dakle Džambas. Da li si se možda družio sa njima? Ne, ja sam njih znao samo pošto ih je Šljuka pomenuo nekoliko puta. Ne, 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 ne. Ne, ja sam iz te ekipe
koja je bila sa Šljukom tad 90. 91. non stop, bio je Vanja Živković, vidim da tu gađu se nekim relacijama, on je bio, nije bio brat od tetke, niti brat od ujaka, niti brat od ne znam čega, on je bio polubrat Andreja Lakunića. E, on je bio sa Šljukom, bio je taj nesretni kačar sa kojim je on poslimo taj konflikt kakav je imao, i bili su još neki, pominjao sam tih prošli put, neki Anđelko Debeli, Mali Isa, neki Bucalo iz Dimitra Tucevića, Medo je neki koji je prvi stradao, to sam ti pričao, ja mislim, to. A te Manojloviće znao sam samo iz priče, neko ih je pominjao, nijesam ih poznao. Dobro, a Vanju Živkovića si poznavao? Da, pa oni Šljuke su bili nerazdvojni tad. Ne znam ništa o njemu dugo, ono, jer sam ja potpuno izvan toga, kažem, ja sam ostao, kako se to kaže, upravo, zato mi je možda i čudno što je to aktualno 30 godina posle. Ja sam to tad bio dio tog svijeta i to je, ta priča je za mene završena tad, nisam ja posle, jer ja nikad nisam bio dijelom tog svijeta kompletno. Ja sam sticao okolnosti, kažem to, moj brat, njegovi drugovi, moji drugovi, te neke ekipe, Voždovac, Zvezdara, znao sam svuda po nekog, i onda, znaš, tad si morao biti, bukvalno si morao biti u nekoj situaciji koja je konfliktna. Ne ti da si u konfliktu, nego neko sa nekim, a ti si tu. I onda, nisam ja glumio mirotvorca nekog, jer znam, obično taj koji smiruje najgore prođe, ali onako, probao sam, tako da, sjećam se jednom, evo sad, dobro si me asocirao, vidiš, bio je neki Đaro Radulović, laka mu zemlja, na zdravlje, nama je dugi vijek. On je bio iz Podgorice i hrabar čovjek. On je bio drug mog brata Jugara. I na Kraljičinoj plaži, 97. godina je bila, sjećam se ljeto, jun mjesec, niko, ali bukvalno niko. Đaro, neki Baja iz Podgorice, neki Dragan, jedan, svi su mrtvi, laka im zemlja, zemlja. A ovam je bio jedan moj drug i ja. I sad gledaj koliko se tu ništa nije promijenilo za 30 godina praktično. Pošto je Đaro bio veliko Srbin. On je, neko je tu krenuo neku priču o Crnogorci, on je uzeo pištolj i rekao ovom jednom, s kojim je bio drug. S kojim je bio drug. Sad bi dobio ovaj pištolj po glavi, tako oni govore u Podgorici. Sad bi dobio ovaj pištolj po glavi da nije si drugi, tako, ja sam onda ono kao, alo Đaro, čovječe, vidi vodu, boja, plaža, niđe niko, da se kupamo, čovječe, kakvi pištolji, tako sam pokušavao, ali hoću da ti kažem, gledaj koliko se ništa nije promijenilo za 30 godina, sad je ta situacija jako vidljiva, recimo, ovi su ovo, ovi su ono, ovaj kaže ono, evo, potpuno suludo, nevjerovatno, ne znam. A to je taj mentalitet koji se ne menja. Što kaže, sve se menja, ali karakter nikako. Strašno. Ali to je, druže, nevjerovatno, to znaš ako si boravio na stranstvu, pa gledaju ljudi da zarade neke pare, da žive pristojno. Ne kažem ja sad neki glamur, nešto par excellence, ali pristojno, da imaš za pristojno. Koga zanima politika, prijatelju moj, pa pojma nemaju kojim je premijer. Pa dodeš u Belgiju, Holandiju, Njemačku, ajde, u Njemačku, pošto je eto tako, zna se. Ali ovako, ne zanima ljude, ono, ovamo je sve je sublimirano u politici. Potpuno ludilo jedno, nevjerovatno. Strašno. Dobro, ali početkom 90-ih mnogi od tih žestokih momaka su bili na neki način u politici, makar indirektno uvučeni, tako što su bili obezbeđenje raznih političara, između ostalog i obezbeđenje Vuka Draškovića, činili su mahom žestoki momci. E, moj druže, kad bih ti pričao o tom, toliko toga, ali prosto mi je odvratno. Jer vidiš kako se taj ponio prema svim tim nesretnicima. Nesretni Zvonko Smajlić, koji je bio jedna duša od čovjeka, je mene nevjerovatno volio, kao brata. Još sam ja tad imao dugu kosu, lance, minđušu, sve. To je bilo sve osim za taj Milje.
I on meni kaže, bate, imao je taj nadimak Beranski, on iz Berana bio. Isti si mi Vuk, samo da skineš minđušu. Tako se oni to minđušu. Ja kažem, koji Drašković, brad, mi će mi... I onda su, ja se sjećam njihovog prvog odlaska sa njim. To je bilo u Požarevac, u Požarevcu išli. I on je govorio, molim te da idem s njima jako, kako bezbeđenje, ja 73 kilo sam tad imao, vola sam mogao da pojedem, tako mi je metaboliza radio ludački, brzo to. Ne, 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 kao, nemojte ne vi to da radite, ne, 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 oni otišli, otišli su oni, moj najbolji drugi i još jedan treći. Kad su se vratili, ja se znam šta treba da ih pitam. Oni su došli prepun utisaka, Ravna Gora, ovo, ono. Ja sam rekao, druže moj, šta ste vi jeli? On mi je rekao, ćevape. A ja sam pitao, a šta su oni jeli? Onda je otpust. Ja sam rekao, druže moj, razmisli malo. Ali on je bio tako dobra duše, da je on tog Vuka Draškovića volio kao oca. To je prosto nevjerojatno, jer on bio inače takav čovjek. Koga je volio, on ga je volio čitavim bićem. Evo, ja ti kažem, mene to... Bate, ono, isti si mi Vuk, samo da skineš mi njušu. Koji Drašković, bre, daj mi čim. I onda hoću da ti kažem, i onda imate tog, sad i od njemu kako jeste, i on se ograđuje lagano od nekih potpuno, a od nekih to nije u redu. To je neljudski. Ja ti kažem, druže moj, meni je najlakše da sad ono, ne, čak i ako mi neko nije bio prijatelj, neću da pričam ružno. To nije lijepo. Da je živ, pa ajde. Ali o mrtvom ili lijepo ili nikako. A ne sad nešto, ne, to je ružno. On je izjavio čak i da ne poznaje uopšte te žestoke momke, Gišku i ostale. Pa druže, zamisli tog gadluka. Zamisli koliko je to odvratno. Pa čekaj, pa zamisli koliko moraš da budeš u odsustvu ljudskosti da bi nešto tako rekao, jer to zna svako. Da mu je taj nesretni Matić poklanjao auta, da je ovaj bio spreman za njega da pogine. I onda, gledajte, taj Šešelj, ma šta ko misli o njemu? Ali možda mu treba vjerovat za tu priču koju non stop vozi. Da je Đinđić rekao za Draškovića da je kofa govana. Oni su ga sigurno znali bolje nego i ti i ja. Ne, to su ružne stvari. To su ružne stvari. A priča se da su mnogi od njih i poslati u smrt. Dakle, da nisu stradali zbog toga što je to bila neka slučajnost i tako dalje, ili da su štitili svog gazdu, nego da su direktno poslati da izgube život. Ja to ne znam, to za tog nesretnog Gišku, rekao sam ti, ja njega nisam poznao. Ne mogu da tvrdim nešto što ne znam. Ni Belog nisam poznao, ali sam znao ove nesretnike. Zvonke i te. I znam da su oni bili užasno odani tom Draškoviću. Ali da se mi razumijemo, da ne bude sad ono. On je njima napravio neka namještenja. Znaš, ja sam bio u Njemačkoj tad jedno pola godine i ja kad sam se vratio, malo je apsurdno i smiješno praktično, ja kad sam se vratio, oni su svi bili direktori, znaš. Otpuno, jer pazi, ostaviš ih tako i vratiš se posle pola godine, oni direktori. Jedan je nesretnik bio direktor Hale Pionir. Nesretni Zvonko je bio direktor Tašvajdana. A taj treći nesretnik imao dragstor od cara Dušana 20 metara od radnje koju sam ja držao tamo. Znači, ni on njima ostaje odužen što se toga tiče. Ne ulazim ja u tu ravan. Ali ovo o čemu ti govoriš, da se on ograđuje od svih njih, od Giške, koji su mu bili spremni da poginu za njega, to je ružno. Ne, druže moj, nikad ne treba zaboraviti ako ti je neko napravio dobro. Ako te, ono, ja nešto, ja uvijek to, ja citiram to, Njegoša često u toj ravni lažni car Šćepan Mali, pa imaš o dobar sa dobrim, zao se zlim. Ja se nešto vodim tim geslom od uvijek. Mislim da tako treba. Mislim da tako treba. I onda ako je neko dobar, korektan, ako ti je prijatelj, ako te voli, ako je požrtovan, ako bi radio mnogo toga za tebe, pa da to traži da poštoješ i da voliš. A ne da se ograđuješ od toga ako je to oportuno u jednom trenutku. To je ružno. To je ružno.
Ja ti kažem, evo, za šljuku tog. Bili smo drugovi. On se posle priklonio neprijateljima moga brata Jugara. Ali nikad ništa ružno za njega nisam rekao. Jer bi to bilo ružno. Godinu i po dvije smo bili drugovi. Mogu da prećutim neke stvari, ali da pričam ružno o nekom, govoriš o sebi više tako. Nije to lijepo. Pa hajde da pomenemo i neke koji su bili u politici, koji su bili prvo, hajde kažemo, obezbeđenje, ali su bili sportisti, žestoki momci i tako dalje, i ostvarili su se na neki način i u poziciji političara konkretnih. Evo, ti poznaješ Nikolu Sandulovića. Mislim da ima ta priča u knjizi, tako? Tako je. To je 90. godina. Diskoteka ili klub Industrija, ne znam kako se to sad zove, u Domu omladine. Moj tad najbolji drug, jedan od tih koji su bili sa Draškovićem, još jedan i ja, ulazimo u Dom omladine i krećemo da uđemo u klub Industriju. I sad, pošto nas je jedan Pantić, sjećam se prezimena, koji je radio tamo na vratima, znao, silazi najdobronamjernije da nas upozori. E, brate, molim te, samo nemoj sad ulazite, Nikola je na vratima, ono. I ovaj moj drug govori, koji Nikola? I ovaj govori, Nikola Sandulović, ono. I ja kažem, pa meni je baš izazov da uđemo kad je taj Nikola tamo. I nas trojica direktno na tog Nikolu. I taj Nikola se pametan, bude pa se skrajne. I mi tako uđemo u taj klub Industrije. Posle je taj Nikola, pošto se znalo sve na ulici, otišao u Španiju, ne znam kojim poslom. I ja o njemu posle ništa nisam čuo. Sad vidim da je nešto u politici, to nešto, neka stranka, je li tako? Republikanska i tako to. To ti je ta priča. On je bio jedan od pripadnika obezbeđenja Zorana Đinđića. To da, ali ja taj dio priča ne znam. Jer ja sam tad potpuno bio izvan tih priča. A i on, čim je obezbeđenje, to više nije kriminal. I dečko kojeg ja mnogo volim, Mića Burgija, moj drug Milan Verović, koji je za malo platio glavom, je bio... Ali gledaj sad ovo. Ali Mića ima background. Mića je dečko s ulice. Mića je snova brda. Njega su znali i Jugera i moj brat i svi. I Mića je jedan dobar dečko. I te priče koje... Ali gledajte vi sad ovo. Kad... Zato je dobro pričati o nekim stvarima da bi spoznali nešto. Sjećate se tog Batića koji je bio ministar pravde i tako to, i koji, za kog su govorili da je ta takav ministar pravdoljubiv, nepotkupiv i ono. Pa, ako Miće kaže da su bila tri metka, a oni mu kažu da će ga poslati u ludnicu zbog takve priče, pa čekaj, tu nešto neštima. Pa pritom nije jedini koji to govori. Tako je, pa imaš Božu Prelevića koji je ozbiljan čovjek, advokat koji ne laprda, koji ne lupeta, pametan čovjek. Pa je pričao kako je vršena ta rekonstrukcija događaja i sve. Tako da, osim toga, Miće nije čovjek koji je lažao. Mislim, a pogotovo takve stvari. Zašto bi lago? Ali, druže moj, vidiš kako to sve funkcioniše iza kulisa i onda to imaš ko Šekspira. Toliko toga između neba i zemlje, o čemu čovjek i ne sluti, o moj Horaciju. To ti je to, moj druže, što o nekim stvarima se ne zna ništa ili malo, zašto i kako. Postoje razlozi, vjerovatno neki. Pa evo i sada imamo prilike da vidimo ove situacije oko hapšenja i tako dalje, svega onoga što se dešava, što je aktualno u medijima, oko ovih grupa i pojedinaca. Ipak, ako uporedimo ovo vreme i ono nekadašnje koje si ti na neki način i upoznao, da li možemo da kažemo da postoji razlika u nekom kodeksu ponašanja ili samog obračuna između kriminalaca? Jer tada takođe, naravno, bilo je ubistava i to nikad više nego tada, ali čini se da nije bilo onoga što se danas dešava, da nije bilo korišćenja mašina za mlevenje mesa, kiselina i tako dalje.
Ja ti druže o tom ništa ne znam, to znam iz medija, to mi je potpuno neshvatljivo. Mislim, čuo sam ja za to i ranije da je neko radio, nijesu oni prvi, ali to je to što kažeš ti u potpunosti si u pravu, to je tad bilo nezamislivo. Tako neko ima nešto protiv nekog upucaga ili tako i ono. Čak se vodilo računa, ja sam imao jednog poznanika koji je bio u problemu nekom i on je imao tu neku, tad moja čerka bila mala, on sjedne u auto i čerku u krilo. Zna da ga neće niko napast tad. Sad, kakvi, niko ne gleda, jesi sa ženom, sa djetetom, sa... strašno, nevjerovatno prosto. Ja ne volim tu riječ kodeks. Ali tad se stvarno vodilo računa makar o tim stvarima. Sa šta je to, ja pojma nemam. Čujem tamo o nekom kidanju jezika, kidanju glava. To je prosto kao u Matrixu, da čovjek ne povjeri, kao da se sprda neko. Ma da opet, to je opet i propaganda neka možda. Znaš, ne može se u sve to vjerovati a priori. Taj nesretni dečko kog pominjut, možda je on kolateralna šteta. Ispo budala pa budala. Malo bi izvikan, malo se, znaš, ja pojma nemam ko je on. Nikad vidio se ga u novinama, nemam pojma. Ne znam. Opet ti kažem, sve je politika, sve je politika. Nasuprot njima imamo sad i neke ljude koji su bili u tom svetu, koji su živeli taj asfalt i tako dalje, koji su prešli u neke, kako ih nazivaju, legalne tokove. I ne samo da su prešli legalne tokove što se tiče posla, nego se i medijski eksponiraju do te mere da su sada postali medijske zvezde, evo, na osnovu toga što učestvuju u reality programima. Pre svega, evo, imamo Kristijana Golubovića u jednom realityu, pa onda imamo Karađore Subotića u drugom realityu i tako dalje. Kako to komentarišeš? Dakle, otkud sad to da neko ko je bio u kriminalu, da sada postaje reality zvezda? Ja to, druže, ne razumijem. To ili si kriminalac, ili si dio tog svijeta, ili si dio showbiza, kako se to već kaže. Ne možeš da napraviš sintezu. To su dva pola. To ne možeš, to ne. Ne gledam, ja to ne pratim, ali znam to toliko, to je elementarno. I onda ne znam ja to, ne znam kako to može. Ne znam. Dakle, ne možeš u isto vreme biti i reality zvezda i kriminalac. Pa kako, druže moj, kako tamo uđeš tamo, ono, polivajte kofom govana, psuju ti sve živo, ono, a ti si ono kao, pa čekaj, nebitno o kome se radi. Da je Ražnatović, da je ne znam ko. Mada ne mogu nešto da zamislim Ražnatovića da bi ušao u reality. Ali, ne znam. Pa da, Arkan, evo sada si ga pomenuo, sada se pominju i razne priče vezane za njegovo ubistvo, između ostalo govori se da je on likvidiran da bi mogao da se izvede 5. oktobar i tako dalje. Šta ti misliš o tome? To ti ne bih znao o tome, ništa reći. Moguće da ima. Moguće da ima. Ali ne znam zašto bi on... A da, moguće. On bi morao da stane u zaštitu ovog Miloševića. Toliko ga je zadužio i toliko je bio jak u tom vremenu da je prosto, da bi prosto morao da stane u njegovu zaštitu. I njega i njegove porodice. Moguće da si upravo. O Arkanu se govori u kontekstu Legije i govori se da je Legija bio na jednom putu dok je Arkan bio živ, a da je nakon smrti Arkana potpuno promenio kurs. To ne znam, druže. Ja njega ne poznajem. Ja njega znam samo iz priče. Jer on i Ugra su bili drugovi kao Mončići. Oni su zajedno otišli imali su neki problem sa nekim dečkom nesretnim. I to je malo, eto i to da ti ispričam. Svi tog Legiju promovišu prvog legionara praktično sa tih prostora. To nije tačno. Ugar je prvi legionar od tih izvikanih momaka. Ugar je prvi otišao u legiju stranaca. Ugar je bio 4 godine u legiji stranaca. Ali šta se dešava?
Za razliku od Legije, koji je bio na ratištu, Ugar nije, to ga nije zanimalo. I onda je Legija to komercijalizovanje, ne svojom voljom možda, nego tako, izvikan je bio i to je to. Ali hoću da ti kažem sljedeću stvar, koja će ti biti jako zanimljiva. Kako misliš da je Legija došao do svih tih ratišta i ono? Šta misliš ono? Ne ti, nego. To se misli, on došao iz Francuske, sletio na aerodrom, tamo ga oni sačekali, poveli ga kod Arkana, pa ajde. Nije to bilo tako. Legiju je, prijatelju moj, sa Ražnatovićem povezao, znaš ko? Neđo Bošković, oficir KOS-a. Nedavno preminuli. Nisam ni znao da umro. Neđo Bošković, otac Sanje Bošković, žena je Vanje Bokana, pokojnog. Znači, to je, opet, ovo ti govorim zbog sljedećeg, da je i tu posrijedi rad u službi. Znaš, nije to bilo, i onda zato ti kažem, Ugar je bilo nezamislivo vidjeti na ratištu. Nešto nije bio patriota, nego što je bilo teško zamisliti da mu neko naređuje. Znači, moralo je sve da ide preko službe. Pa, to, tako je jednostavno. Pazi, ako ga je infiltrirao Neđo Bošković, oficir KOS-a, pritom je ta vojna obaveštajna služba mnogo jača od ove. Ja ne volim to da pričam, a da se zna. Moj stric je bio oficir KOS-a. Živio je još uvijek, 86 godina. Pa ti ne možeš da vjeruješ kakav je to rezon sa 86 godina. To je nevjerovatno. Ja sam prije jedno 5-6 godina pisao za vladinu novinu crnogorsku, Pobjeda se zove ta novina. I sretnemo se stricija na dormitoru i on meni kaže ovako. Hoću da ti kažem taj gen kontraobaveštajnje. Jedno obaveštajec, uvijek obaveštajec, 86 godina, tad ima možda 84. Kaže ovako, vidiš Saša, ja sam mislio da je taj Đukanović gluplji, a on nije. Ja sad gledam zašto meni to priča. Kaže, vidiš kako ste se vas dvica lijepo dogovorili. Ti pišeš u Vladinoj novini, tamo ga napadaš i sutra neko kaže da je on diktator, a on kaže, kako diktator kad Saša Đurović za mene svašta piše u Vladinoj novini. I ja ga gledam i kažem, čekaj čovječe, on ima 84 godine. Nije mu tačan rezon, jer to nije bila istina. Ali gledaj ti kako on, u kom pravcu on razmišlja, sa 84 godine. Nevjerovatno. I onda hoću da ti kažem, mislim da ta vojna, obavještajna služba je mnogo jača od ove. Pa vidiš, eto, nisam znao za Neđo Bošković dobro. Neđo Bošković je vrlo malo pominjan u medijima. A ti imaš recimo ovog Spasića. On je kao lepa vrena. Imaš ga kod ovog Marića dva put nedeljno, tri, ne znam, ali sam ga vidio 150 puta. Ne, to se ne radi. Mislim, ne znam, druže, ili je to tako devalvirano da ono... Ne poznajem čovjek osim iz medija, ali ako si ti nešto tu, onda ono... Valjda nijesi dio estrade, jer sve je estrada. Skoro sve. Da li su ti neki od tih žestokih momaka pominjali svoje iskustva sa poznatim inspektorima tog doba, poput Bižića, Marka Nicovića i tako dalje? Ne, jer moj brat i Ugar nisu imali nikakvih dodira sa tim službama. Simen da mislim da nije, a i da jeste Simen da ne bi pričao, a ja ga ne bih pitao, a mislim da nije, opet kažem, mislim da nije. A ovi ostali ne znam, nismo mi bili nešto toliko bliski da bi pričali o takvim stvarima. Čenta nije, govorim ti zove za koje znam. Tako da, za šljuku ne znam, jer vidiš, kad si me već pitaš to, on nema robiju praktično. Ja mislim da on možda bio mjesec, dva u zatvoru, za sve to vrijeme mafijanja, po znacima navoda.
A rekao sam ti u prošloj emisiji, a moj brat je samo jedan, iz jednog puta bio 2,5 godine. Uger je imao sigurno ukupno 6-7 godina robije. Nije, a kažem ti, a Šljuka, vidiš sad kad razmislim, Šljuka, koliko se ja sjećam, bio je mjesec dana nešto. I to je imao neki privilegovan položaj. Nešto ga nije mnogo, nije to mnogo ostavilo traga na njemu. Nije nikad o tom pričao, ali sam znao to. On je, pričao mi je za nekog rođaka, navodno, u službi. E sad, koliko je to bilo tačno, jer sam ja čuo neku drugu priču, ali ne bih pričao o tom. Ali vrlo moguće da imao vezu u službi. Pa mnogi govore da su puštani iz zatvora da odrade neki posao za službu u inostranstvu, pa da se vraćaju, da im se tako ukidaju te kazne i tako dalje. Vrlo moguće. Vrlo moguće. Sada kada uopšte govorimo o celom tom vremenu, o tim 90-im godinama i tako dalje, prosto je teško nekome ko nije tada živio da uopšte zamisli kako je to izgledalo. I s obzirom na sve ove priče koje se govore, ispada gotovo i teško poverovati da iko mogao to da preživi, jer tada su se ljudi zaista žestoko sukobljavali, bilo je ubistava gotovo svakog dana, a opet, kada pogledamo sve to, na kraju krajeva ima onih koji će da posvedoče da je stvarno tako bilo i da su izvukli živu glavu. To je bilo tako vreme da je bilo gotovo neverovatno za poverovati šta se sve dešava, gledano iz današnje perspektive, a opet onima koji su živeli u tom vremenu, dakle nama je maltene postalo normalno da se ljudi svakodnevno ubijaju. Pa kažem ti, evo, hajde da ne pretjerujem. Rijetke su, teško da je moglo proći 10 dana da neko nije bio ubijen. Teško. Teško. Ko je mogao da bude glavni od svih njih da je preživao? Pa taj koji je bio glavni, Ražnatović. Ražnatović je mogao da bude glavni. Nijesam ti rekao prošli put jednu epizodu. Ražnatović je jako volio jednog mog poznanika, o kom ne znam ništa 100 godina. Dobar dečko, dečko, čovjek više. To je moj drug Bora Grbavi ili ti Toni Montano. Bora Miljković. Njega je jako volio. I onda su oni, mi smo se nešto sreli u Skrcu, pošto sam ja tad živio u hotelu Park, i on meni kaže da treba da ide da gostuje s Arkanom kod Marka Markovića. Čuvena emisija Indirekt. Ovaj tad vlasnik Obilić, ovo ono. I kao ono, i on meni priča kao da bi nešto da kažu da ostane upamćeno. Da ja kao, pa daj, ne ideš na televiziju još kod Marka Markovića, ozbiljan novinar sport, da pričaš, da budeš egzibicionist. Pa nešto, ja kažem, jesi siguran da će Obilić biti prvak? On kaže 100%. Ja kažem, onda pođite kod Marka Markovića i reci Ražnatoviću da ponudi opkladu. In vivo, javni servis, direktno u oko kamere, nek ponudi opkladu. I ja gledam, ne mogu da vjerujem, ja se sprdam, šalim se. Ražnatović govori Marku Markoviću, ne znam da li to ima na YouTube-u, nudi opkladu od 1.000.000 maraka da će Obilić da bude prvak. E sad gledaj, prijatelju moj, kakva je to moć kad ti možeš moju sprdnju da artikulišeš u ozbiljnu opkladu, u ozbiljnu cifru od 1.000.000 maraka, na javnom servisu. Ne znam da li to ima na YouTube-u, to je davno bilo. Vrijedilo bi to potražiti, a ima ljudi koji to pamte, sigurno. Ja vam rekao onako, sprdajući se, pa evo, neka ponudi opkladu 1.000.000 maraka nekom, ako ste sigurni. Znači, gledaj koliko je bio u posjedu snage i u posjedu moći te, koja je bila potkrepljena tim političkim momentom. Jer, druže moj, ja ne mogu da ti opišem to, ja ti kažem, prošli put sam ti rekao, to je bilo, slikaju se s njim u okvira, slikaju i stave
okačaju na zid lokala i kao Pančićeva Amerika zaštićeni. Nevjerovatno. Onda, ja sjećam se, to je bilo oduševljenje, egzaltiranost praktično. Kad ga neko vidi na ulici, ja sam ti rekao to jedno kad smo se srali Čumićima što je kačatu. Kad me pitao to kao što me pitao. I sjećam se da je bilo tu nekih u blizini koji su kad su ga vidjeli rekli, tata. Pazi, tata. I onda, on je bio, ali opet ti kažem, druže, nije to teško kad ti imaš državu kao instrument. Možeš da se ispucaš i da odeš kući da spavaš. Ako nemaš problem sa savješću, da zaspiš kao ono. Mada opet ti kažem, ne bih ja to samo vezivao za kriminal. Kad već pomenuh savjest, pa se sjetih ovog tupavog Basare i te Ninove nagrade, sad ovo što je bilo aktualno skoro. Zamisli koja moraš da budeš bahata spodoba, da napišeš nešto tako o jednoj poetesi kakva je bila Dasanka Maksimović, pritom da smeće bude veće, eto i rimuje se. Napišeš o nesretnoj ženi koju nema ko da brani. To je grozno. Pa kad si tako hrabar i mudat i kurčevit, evo da budem prost kao što je on, pošto pričam o njemu, pa daj napadni nekog drugog. Ja kad sam pročitao to, ne tu knjigu, jer to džubre napada me na pamet da čitam, ali to, takvu digresiju, takav dijalog fingirani, ja sam osjetio potrebu da mu zavalim šamarčinu, kune vam se, ako ga sretne na ulici, zavalit ću mu jednu ćušku. Samo zbog toga što je napao nesretnu ženu mrtvu, zbog čega? Zbog nekog suludog egzibicionizma. A onda imate neke spodobe koje su ga kandidovale za tu nagradu. Pa recimo, treba pitati tu ženu koja formira žirije za dodjelu Ninove nagrade. Godinama unazad, a zove se Vesna Mališić. Da li ona voli da je neko jebe u dupe? Ne raduje mene činjenica, ne raduje mene fakat da ja moram o toj spodobi tako da govorim. Ali ako se oni usude da u jednoj poetesi koja nije živa, onda napiše, a ona da ga nominuje u tom kontekstu, onda im treba uzvratiti njihovim jezikom, jezikom krčme, kako je to Krleža govorio. Jer ne možeš ti sa svakim da govoriš, da razgovaraš na nekoj intelektualnoj ravni. Sa ološem, samo jezikom krčme. Ružno je to. A mnogo toga danas se naziva umetnošću. Međutim, prokomentarisat ćemo još o tome nešto kasnije. Sada bih te samo vratio na ovu temu žestokih momaka vezano za jednog muzičara, Željka Šašića. Otkud to da se njemu desi takav problem, odnosno nezgodna situacija kakvu je imao? To u knjizi ima ta epizoda. Da ne pričamo, neće niko kupiti knjigu. U naznakama. Izvjesni pjevač turbo folk muzike, ako se to tako zove, ja ne znam šta je to, neko arlaukanje, mislim da se zove Miki Mećava ili neki Gal ili tako nešto, je snimio pjesmu čiji sam referen zapamtio. Tad sam živio na Voždovcu u kući na bulevaru JNA. Bila je neka televizija Palma koja je emitovala non stop te arlaukačke numere. I refren je bio: daj nam Bože dok smo mladi da nam ne fali. U tom spotu se pojavljuje nesretni Zoran Šijan, Laka mu zemlja, ne zdravlja nam nikak. Iz nekog kabrioleta, mislim da je bio BMW, ne kabriolet, nego imao onaj šiber. I on se promoli glavu i nešto. I onda ovi iz Zemuna, kad su vidjeli to, onda je jedan od njih startovao Željka Šašića i tražio od njega kad bude snimao spot da ga angažuje. Znači, gledaj ti kako je to domen efekt i dok li ide to ludilo. To je bio, a taj neko nije bio ni moj brat, ni Ugar, jer je njima bilo to potpuno nezanimljivo. Ali smo svi znali za tu priču. Možda ti Željko Šašić ne bi priznao tu priču, jer mu nije u interesu, ali nije njega niko maltretirao. Ali je 100% bilo tako.
On zna i koga je pitao. Tačno je, tako bilo. Dakle, te ljude su vodili kompleksi. Evidentno, evidentno, druže. Zamisli, ja sam bio u dva spota. Ona za 20 godina. Moj kum je direktor televizije. Ja sam rekao, kume, molim te, nemoj da vrtiš one spotove kojima sam ja. A, eto, a neko je moli kao, ono, kad budeš njima, znaš, kao, ne razumijem. Čini mi se da su šanse da otkriješ koje su ta dva spota ravne nuli. Makar ovako pred kamerama. Pa neću, druže, ružne. Mada, ono, po neko i zna, ali on. Neko me je prepoznao. Kaže, vidio sam te u spotu. Ja kažem, ma nisam to ja. Jes, dobro. Jedan je u jednom, novosadski neki avangardni pjevač nekad. Jedan od spotova. Mnogo dobro. Rađe bih ti pričao o Slobi Tišmi iz Novog Sada, piscu. Dobrom. I čovjeku i piscu. Koji je moje pisanje uporedio sa pisanjem takvih veličina da me je sramota da im izgovorim imena. A kad to kaže jedan Slobodan Tišma, ja nam razloga da mu ne vjerujem. Ne zato što je dobitnik Ninove nagrade, nego jer je čovjek kakav jeste. To ti je to, prijatelj moj. Jasno je, pa život piše romane, između ostalog i ono što nam je suđeno ne možemo da izbegnemo. Ti si pominjao u knjizi i jednog izvesnog Jakšu, za koga verujem da niko nije čuo, a ti si saznao ko je čovek. U pitanju je čovek koji je trebalo da bude Tozovac umesto Tozovca, dakle čovek koji je pobedio na takmičenju na kome je Tozovac učestvovao, gde se on isto tada pojavio, čini mi se prvi put, ali eto, reci nešto više o tome. Ne da, druže, 100% autentična priča. Priča mi moj rođak Leo. Njegov komšija Jakša se prijavi za neki, ne znam, kako, kao sad ovo, Zvezde Grande ove budalaštine. I osvoji prvo mjesto. Međutim, ovo je patološki ljubomornu ženu, koja nije htjela da čuje da on pravi neku karijeru, ono, jer je bila ljubomorna. I oni tu titulu, po znacima navoda, ustupe drugoplasiranom. Drugoplasirani je sasvim slučajno bio Predrag Živković Tozovac. Jakša nesretni je umro, niko ne zna za njega, ko pročita moju knjigu znaće ko je, za Tozovca zna svak. Evo, umro je skoro, laka mu zemlja. Ali hoću da ti kažem, druže moj, kako tako život ponekad ili neke okolnosti naprave neki scenario. O to se valjda kaže, život piše romane. To je apsolutna istina. Istina. Ali kada govorimo o tom svetu, evo da pomenemo neke imena poput Ramba Amadeusa i Dina Dvornika i tako dalje, ljudi koji zaista vrede, a koji se predstavljaju kao nekakvi ludaci, čudaci i tako dalje. Dok s druge strane imamo ljude, predstavnike te neke muzike, koji se smatraju relevantnim, odnosno njihovi stavovi o nečemu se uzimaju kao relevantni u društvu i ljudi se ugledaju na njih. Drago mi je, druže, što si me to pomenuo. Grota je da napomenem Dina Dvornika. Dina Dvornik je gostovao u diskoteci Johnny Walker nekoliko puta. 90. i 91. godine. I to je bio jedan jako dobar čovjek. I on meni priča tad da mu Levi studi 100.000 maraka da snimi reklamu za njih. I on neće. Posle nekih 10 godina sretnemo se u Podgorici, vjerovo ili ne. I on onako prilično ruiniran i priča mu, ja kažem, druže moj, a Levi i 100.000 maraka sad, a on kaže, brate, sad bi snimio za 1000. Strašno. Mi jako dobro, inače malo ko zna. Eto, vidiš, druže moj. Bravo, slušaš dobru muziku. Inače, malo ko zna da njemu nije pravo ime Dino.
On se zove Miljenko. Tako je, bravo. On se zove Miljenko i ne mogu da tvrdim 100%, ali mislim da je dobio ime po čuvenom splitskom hroničaru Miljenko Smoje. Jer su njegov otac, Boris Dvornik i Miljenko Smoje bili jako dobri prijatelji. Tako je, družo, pravo si. I ko pominja Dina Dvornika? Niko. A ove o kojima ti pričaš, ove spodobe, starlete, pa čekaj, pa to je neshvatljivo. Po čemu su poznate? Po tome što imaju tarifu. Ali znaš li što je tu najinteresantnije? Da su one makar neke, to su nakaze. Pa druže moj, 5, 6, 10 hiljada eura. Uložiš u spodobu, u nakazu, u kvazimoda i napraviš od njega ribu. To je dobra strana te ravni. Što sve liče jedna na drugu. Znaš, samo ih pogledaj te jagodične kosti, usne, obrve kao krem banane, kao da su bliznakinje. To je strašno. Ali eto, i one takve nakaradne su nekom zanimljive. Ali ovo što si rekao, otkud one u novinama? Mislim da je to projekat. Imaš to u sociologiji jednu kategoriju koja se zove ostrahizam. To ti je taj eristički model kad je neko glup, uzalud ga ti ubjeđuješ u suprotno. Samo možda ispadneš veća budala. To ima ta priča, kad bi pčela i mogla muvi da objasni da je med bolji nego govno, muva to ne bi razumila. E tako ti je, prijatelju moj, sa tim spodobama. Sad ti možeš da budeš sublimat Hegela i Kanta. Ali kako ćeš ti da ubijediš neku tupavu starletu ili nekog idiota koji plaća njihove usluge, da je on glup i da ima toliko, ako ima, učenih žena, karakternih, pristojnih, da se s njima treba družiti, da od umnih ljudi treba učiti, da vrlinu treba poštovati i da je treba težiti, da ne treba biti ološ i fukara. Tako da mislim da je taj ostrahizam dostigao kulminaciju u regionu. Mislim da je to tako. Pa pazi, a opet se vraćamo novo, sve je politika. Zamisli ti, sad se sjetim jedne sjajne epizode, potpuno duhovite. Da li ti, apropo je muzike, Dino Dvorniko, da li ti vjeruješ da je Radišo Rošević iz Čačka, narodni pjevač, bio predložen za direktora Pošta Srbije ili Telekoma, slagaću te. Da, znam o čemu se radi, samo da ti kažem da je na kraju on izabran, bio je odbornik, čini mi se, u gradu Kragujevcu. Ali znaš li šta je tu na nivou fenomena? Kad se neko usudio da ga pita, ok, ali kako, jesi ti to nekad radio? Kako ćeš raditi ako ne znaš? On je rekao, pa nema veze, naučit ću. to je suština. To je suština. Strašno, druže. Sklanjaju umne ljude da bi postavili neke, jer umni su u tim nakaradnim sistemima kvar. Oni prave neprijatnosti, jer oni misle. I zašto će ti neko takav? E to ti je odgovor, otkud starlete, budale i svakakvi idioti u tabloidima, novinama, čak i u ozbiljnim novinama. Ako ima više ozbiljnih novina. To je sve tabloidno, tabloidizirano, kako god. Strašno. Da li bi ti žestoki momci koje si ti dobro poznavao bežali od ovih današnjih starleta? Pa druže, ja ne mogu da zamislim. Ja ne mogu da zamislim bilo koga od tih koje sam ja znao. Pa čekaj, Čenta da bude moj brat Ugar. Simenda da bude sa nekom... znaš kako bi bili? Da one njima plate. Tako da, tako bi bili. Pa ono da bude fora, kao je platila mu starleta. Ovako, to je potpuno suludo. To je potpuno suludo. Ma kakvi? One bi služile za ono što jesu. Zašto jesu? Za sprdnju. Strašno. Mnogi od njih su želele da se oprobaju i u tvojoj branši, pa su postale spisateljice. Pa druže, kažem te opet, ostrahizam. Skloni Sašu Đurovića, ne daj ga u nominaciju za Ninovu nagradu. I meni je drago, jer bi mene bilo sramota da sam u konkurenciji sa Ludim Basarom, a pogotovo da sam u konkurenciji za bilo koju nagradu koju opredjeljuje
spodoba zvana Vesna Morišić. Ali gledajte, ne radi se tu samo meni. Muharrem Bazdulj neće da bude njegov roman nominovan za Ninovu nagradu. Kusturica neće. Niko i Olevri jedan svaki prozrao tu igru perfidnu, pokvarenjačku, prevarantsku. To je, kažem vam, ostrahizam. Skloni kvalitet, ufuraj budale, svima super, osim onima koji vrijede. Ali mislim da ljudi koji znaju da čitaju i koji su umni, ma koliko ih malo bilo, znaju šta i kako. Tako da... Ali u pravu si ti to, to je tačno. One pišu knjige, pa ova jedna iz reality je napisala knjigu. Ova jedna. Sad joj je majke valjda u realityju. To je super, to s koljena na koljeno, baš lijepo. Lijep primjer slijede. Strašno. Koliko je zapravo tužna situacija, evo ovo što si pomenuo, ali evo sada imamo i to da roditelji tih likova takođe ulaze u reality. Pa zamisli, prijatelj. Pa čekaj, pa pretpostavljam da je dosadno. Kuće je dosadno, kod kuće je dosadno, nema pametnijeg posla, što bi kuvala, čitala, ono, ajde, reality, gledaju te svi, bleja, navijaju za tebe, glasuju te, pritom zaradiš neke pare, ovo ono, užas jedan. Ali hoću da ti kažem da je to grozno što je to model za ponašanje. Pomenuo sam ti prije ovo Elenu Kerman, ona je jedna od tih rodonačelnica, tih silikona i tako to. I sad vidim to, pošto mi izbacili na telefonu, sad je diametralno suprotno. Sad izbaca silikone, vidim da su i uši klempave. Super, treba je pohvaliti. Pružio bih joj ruku kad bih je sreo. Vjerovatno ima namjer od te budale sad da povede tim nekim drugim putem. Da sebe prave nakaze. Znaš, priča sa zemljom. Ona priča sa zemljom, ode u prirodu, meditira, ima dijalog sa zemljom. Zamisli... crkle su je dvije koze, pa je bila jako tužna. Znaš, znaš kako su to poruke? I onda, druže moj, to kažeš, pa čekaj, pa ovo je sjajno, super, ajmo, to je bolja priča nego silikoni ovo ono. Koze, ovce, jer oni su, to je njima prirodno stanište. Izvinjavam se autohtonim čobanima i čobanicama. Ove ološi, intelektualne, moralne spodobe, njima je prirodno stanište pojilo da čuvaju ovce i da su u nekom žbunu sa frulicom, mada one više vole te kožne, tako je evidentno. Ali to je strašno, druže moj, to je neshvatljivo, to je jedno vrijeme, svijet mi djeluje kao aktuelni trenutak, svijet mi djeluje kao poruka u boci koja pluta po uzburkanom oceanu, kako bi rekli Hrvati. Evo da se malo literarno izrazim. Nevjerovatno. Strašno. Pa eto i te neke koje su danas jako popularne kod klinaca na početku svojih karijera, gde su želele da postanu pevačice, pokušale su i kada to nije išlo onim tempom koji su one zamislile, onda su plasirale neke sadržaje koji nemaju baš veze sa pevanjem, da bi stekle popularnost i onda sada se ponovo vraćaju na svoje staze, odnosno na one njihove želje koje su imale od početka, to je da postanu pevačice, da budu popularne i tako dalje. Ja uvijek kažem, takve spodebe, Vesno Mališić, te starlete, jer to je sve možeš da spakuješ u jedan paket. To je sve ista svijest koja implicira dolazak do para po svaku cijenu. A prijatelju moj, ne radi se sve za pare. Pa znamo i ti ja da je ušuškanije sa parama, ali ne radi se sve za pare. I onda hoću da ti kažem, to je sve ista matrica. Starlete, Vesna Mališić, za ovu Bećković ne mogu da grišim dušu, ali ona me ponekad pokoleba pa se sjetim sjajnog Tijanića koji je rekao u Brk da ponekad posumnja da je ona biološka kći pametnog čovjeka. Pa ja ponekad posumnjam. I onda imate neke tamo šlihtere s te televizije koji rade intervju s njom i kažu joj da ima sjajne noge. Pa čekaj, druže, pa šta si ti starleta?
da pokazuješ noge ili da blejiš, nevjerovatno. I onda ono što smo pričali, i onda i ono imate kriterijima. Prema nekom je jakost neishodljiva, a nad nekim se iživljava. Pa obrati pažnju, mada ja to dugo već ne gledam, obrati pažnju na uključenje tih nesretnih gledalaca. Njoj je jako bitno, ona, neko iznese utisak, ali šta je bilo u tom utisku i onda se ljudi nesretni pogube, ona im prekine vezu, jer je boli, ona misli da je neko nije gledao. Kao da je bitno šta je ona rekla, kao da je to vasijonski značajno. Pa koga briga, čovječe? Ali hoću da vam kažem koje su to astralne projekcije potpuno šizofreno. Drugarice, prilično si ružna. Nijesi nešto ni prepametna. Tu siđe, jesi jer ti je tata u toj akademiji. Ne znam šta si ti, u kom si ti tripu. Bila si riba od tatka, od bake praseta. Jesu ti to referenca da bi te poštovali? Pritom ne znam koliko si opozicionar uopšte. Sjetimo se posle čijeg gostovanja je dobila otkaz. Joj je ukinuta emisija. Sve to ima svoje. Nije, to je, kažem ti prijatelju, to je jedna... to su strašne stvari. To kad bi se čovjek dublje bavio tim, ko zna kuda bi godovalo. Jer, pazi, izvini što te prekidam, jer sam se sad sjetio. Kad je ukinuta emisija, Olje Bećković, ja sam se kladio i dobio opkladu, da će da počne da piše u Ninu. Zašto? Zato što ga ređe Vesna Mališić. E sad pazi ovog cirkusa. Vesna Mališić je moderator predsjedničke kampanje Saše Jankovića, kad je to bilo? 2016. Ona je trojanska kobila. Ona na dan izbora nije u Beogradu, ona je u Americi. Ja to znam. Ona se pravda da je glasala u Americi, ma nemoj. A ja dobijam fotografije, između ostalog iz tvojeg kraja, iz Kikinde. U vatrogasnom domu je promocija Saše Jankovića. Vesna Mališić sjedi u sredini, moderator. Ajde, druže, malo da se bavimo tim. Znači, sve su to konvertitske spodobe. I onda ti kažeš, pomenim ih u knjigama. Pominjem ih, prijatelju, ne jer su vrijedni, nego jer kao svjedočanstvo jednog vremena, nakaradnog. Eto tako, zato ih pominjem. Ne jer su vrijedni, ja u toj ravni kvaliteta pominjem mog brata, Filipa Ceptera, pominjem Petra Borotu, pominjem neke ljude koji su u posjedu kvaliteta, pominjem moga kuma koji je ljekar, a koji je erudita, koji može da predaje književnost na bilo kojoj katedri, potpisujem, a čovjek je ljekar. Znači, ljude od Vrline, ove spode pominjem kao svjedočanstvo jednog nakaradnog vremena u kojima su te spodobe plivale, jer to su takozvani snalažljivci, a oni plivaju samo u tim sociopatološkim vremenima. A koliko je to zapravo lukrativno što oni rade? Evo, pomenuo si neke ljude iz tog sveta show biznisa, neke ljude koji zarađuju po nekoliko hiljada evra po jednoj emisiji. Gde se tu zaista prepliću interesi u smislu koliko je to zaista pravo, da kažemo, novinarstvo, odnosno političko delovanje, a koliko je čist biznis u pitanju? Pa upravo ti to govorim. Ja ne poznajem tog malog Ivana Ivanovića. Ja ga ne poznajem, nikad ga nisam vidio. Ali nešto je vozio neki taksi, neka forma, ja ne znam, ali sam ja čuo da on zarađuje ogromne sume. Nekakve kuće u Rovinju, i nemam ja problem s tim, neko on zarađuje. Ali prijatelju, pa li normalno da ti imaš po emisiji, recimo, ne znam, 80.000 evra, a da profesor ima platu 500, ili da moj kum ljekar ima platu 800 ili 1000, ja ne znam, nikad nisam pitao, nevaspitano je pitati takve stvari, pa i kuma, i brata, to se ne pita. Ali, na što to liči, pa to je potpuno ludilo.
Ti tamo on izlupeta neke fore koje ne radi sam, vjerojatno, ili ova budaletina, imate takvih, pa ovaj Bastar isto, on je bio to, danas su, oni, ona feminizirana spodoba, onaj Dražo Petrović, ali gledajte, to su Vučiću oponenti, pa blago on njemu, on će vladati dok je živ, biološki, dok su mu glavni oponenti, komediografi u pokušaju. Draža Petrović, opozicionar, nekakav karikaturista opozicionar, Vesna Mališić opozicionar, Olja Bećković opozicionar, pa čekajte, pa dajte. To, opozicionar tipa Prelević, advokat, ok, daj da čujemo, ali komu daje prostor? Druže, ti ćeš ga pozvat možda emisiju, ti ćeš mu dat prostor. Zašto ga nazovu na javni servis? Zašto ga nazovu na B92? Zašto ga nazovu na Studio B? Pa to je čovjek koji ima nešto da kaže. E, njega tamo nema. Boža Prelevića tamo nema. Zašto? Zato što nije spodoba koja će da priča ono što neko želi da čuje. Nego će da priča fakte. To je suština. To je suština, prijatelju moju. Pa da, ti često govoriš o tome. Nešto što sam takođe pročitao u ovoj knjizi jeste i koliko su se stvari promenile, dakle, da Beograd više nije isti kao što je nekada bio, da su došli divlji i oterali pitome. Ali pazi ovog apsurda. Govorim te opre publiciteta. Ja kažem da Beograd nije metropola u mom intervju u Nedeljniku od prije 3 godine, recimo. I to prođe nezapaženo. I meni je drago, jer ja to kažem činjenično stanje. Nekakav Dežulović iz Splita to kaže 3 godine posle mene. Čitav region bruji o tom. Zašto? Zato što je on skandal majstor. Nema ništa protiv. A mene to ne zanima. Mene pravljenje imena i autoriteta na skandalima ne zanima. Apsolutno na kvalitetu i na vrlini. Ali hoću da vam kažem koliko su ljudi, to je neshvatljivo. Mada tu ima zaista, ako ćemo pošteno, i namjere. Moja namjera je krajnje dobra. Jer meni je žao što Beograd više nije metropola. Pošto ja Beograd volim, ja Beograd nosim tu. Ja sam najljepše godine života 20 i neku prvo Beogradu. A Dežulović, taj koliko sam informisan, je tamo bio neki gost, kom su se ove šlihtare, pseudo-intelektualne šlihtale, ne znam zbog čega, tako da ima mnogo toga u namjeri, da li je dobra ili zla. Moja je dobra. Zato možda nisam ni izazvao toliku pozornost. I neka ne jesam, super. Pomenuo si Basaru i to je jedna grupa ljudi koja se smatrala da se zna, jel tako, da se znaju njihovi stavovi i ostalo, a evo, svedoci smo da sve više tih ljudi za koje se navodno znalo kakvi su im stavovi ili su jednostavno ljudi promenili stavove, da su promenili tabor. Ti si u knjizi između ostalog napisao i da su ljudi danas postali nakot. Ja tu, prijatelju, citiram ingenioznog Andrića. Andrić je narod zvao nakot. Genijalni vladika Rade Njegoš je narod zvao pučina je stoka jedna grdna. Ja mislim da su bili u pravu jedan i drugi. Jer da nije tako, ne bi bilo kako jest. To ti je to. Nakot, imaš onu latinsku, sličan se slično raduje, i nakot voli da gleda i sluša ono što mu je slično. Otud tolika popularnost realitija i otud toliko neinteresovanja za, recimo, Božom Prelevića. Eto da čovjeka pominjem nekoliko puta već. Nevjerovatno. Evo, pred kraj našeg razgovora, hteo bih da te zamolim da prokomentarišemo, odnosno da kažeš ti nešto o jednom čoveku koji je zaista bio heroj mnogima, nebitno za koga su navijali, a tako je tiho otišao, već ima 10-11 godina kako nas je napustio, u pitanju je Petar Borota. Mnogo sam ga volio. Mnogo sam ga volio. Šta može da nam kažeš o njemu? To je čovek za koga mnogi gledaoci ni ne znaju, da bio hapšen, da su hteli da ga proglase ludim i tako dalje. To je bilo posle.
Mi se tad nismo viđali, ja sam tad bio na stranstvu. To je bilo posle. Ja govorim 90. 91. 92. To je bio jedan jako dobar čovjek. Tad, kasnije ne znam ja šta se dešavalo njemu, pojma nemam. Ali to je bio jedan dobar čovjek. Jedan čovjek koji je, on je malo šuško, malo je frflja tako. I imao je tu uzračicu kume. I jednom ja dobio sam neki sat zlatan, omega. I šta će meni zlatan sat, da ja sad glumim kriminalca, bude laštim. Lančevi su već bili drugo. To je bilo ono kao modni detalj, a sad to sad kao da ja glumim neki status ovo nam, a de. I kažem ja njemu, šta će mi ovo džubra da ja nosim, kao da ga proda, da se proda. On telefonira nekom, pored Moskve imao častovničarsku radnju, mislim da se prezivao Martinović. Martinović telefonira nekom, taj nekom, ovo tap, i ja taj sat prodam jednom advokatu sa Dorčeva. I hoću da ti kažem koliko je bio ekspeditivan kao sportista, bio je u tom speedu nekom non stop. A te priče posle koje sam čuo o njemu, nekako mi se uklapaju u takav karakter. Šta se njemu posle dešavalo, kad smo mi prestali da se viđam, ja pojma nemam, jer sam čuo svakakve priče. Ali znam da je umro u Italiji, u Dženovi, prije toga je nešto bio u Hrvatskoj. Žao mi je tog čovjeka, bio je dobar. Možda će ti biti interesantan podatak, ja znam njegovu čerku kao djevojčicu, a ona je sad žena od ovog sina Vuka Bojevića, Laka mu zemlja. To je bio je dobro. Kažem ti samo ta priča koja je, ispričat ću samo malo, ti znaš, čitao si knjigu. To znaš onog, ja kažem pa daj, prže ove budale, daj meni prosipaš priču da je Veneto glumio neko iz Leskovca. Kume, ali veruj, kume onom, ja kao batice, daj onog. I zove on nekog iz garderobe koji je iz tog kraja, južna pruga tamo. Kako se zove onaj što je glumio Vineto? Ovaj kaže Gojko. I onda govori iz kog je sela, komu je porodica. I ja tog, ono kao daj budalo jedno. I ovaj kao ne može, kao sačekaj kume, sačekaj. Ispostavlja se da je Vineto glumio izvjesni Gojko Mitić iz sela, slagaću te kako ima u knjizi, kod Leskovca. Tako da, druže moj, čudni su putevi gospodnji, ali eto, sve to bilo inicirano tom nekom pričom okolo Indijanaca koji su znali nešto što ova civilizacija koja je slijedila posle njih evidentno ne zna. Svi ovi ljudi koje si opisao, mahom su ljudi koji su bili drugačiji u smislu da nisu težili proseku. Danas čini mi se da živimo u nekom vremenu gde svi žele da budu identični, da isto izgledaju, da se isto oblače, da istu muziku slušaju, da zastupaju iste stavove, da isto misle, to jest ne misle i tako dalje. Koliko možemo da govorimo danas da je to posljedica neke, da kažemo, globalne lobotomije, a koliko su ljudi zapravo sami pristali na to? Pa ja ne znam, druže, to se prepisuje Bukovskom, ja ne znam koliko je istina. Kad su mu se sprdali što je drugačiji, on je rekao, vi se meni smijete što sam drugačiji, a ja se vama smijem jer ste svi isti. To ti je to. Pomenuo si, dok smo razgovarali izvan kamera, tu epizodu sa Mikom Aleksićem, sa tim Lečićem i tako to. Pa pazi samo tu papazijaniju. Ne znam ja šta je tu bilo. Ne bih, za Miku Aleksića sam čuo u Beogradu još, bila je čuvena škola Mika Aleksića, nisam znao čovjek kako izgleda dok sad ovo nije bilo. Ali znate šta je tu nevjerovatno? Njega napadne jedno, nazove relevantno, zatvore ga, uhapse ga, i onda imate rulju
To imate kod Aristofana, sjajno kategorizovano stilski, terminološki. Onda imate rulju koja se pridruži tom horu žaba, kako bi rekao Aristofan. I sad je on kriv po svakom mogućem osnovu. Ja pojma nemam, ne znam čovjeka, ali mi je neshvatljivo. To ću uvijek da kažem. Pa čekaj, drugarice, kogod da si, tebe je neko silovao. I ti si išla godinama posle kod tog na časove. I još si vodila sestru. Tebe je neko silovao. A svi ste pričali za tog čovjeka da je mag. Vas je neko silovao. A upisivali ste fakultet kod njegove žene. Ma ajde, ma nemoj. Pa nešto tu nije logično. Neko tu laže. Ovo što se dešava u Mlečiću, to pogotovo nemam pojma. Njega ne poznajem. Ovu glumicu, neka budala, vjerovatno željna publiciteta, to ne znam. Ali mi je jako čudna ova druga priča koju je pomenula ta glumica iz Australije. Ona ne bi trebalo da ima razloga da laže. Jer šta ona ima da dobije? Šta, ona je u nekim godinama i nema ni karijeru, ne pravi. A glumila je u filmovima Živka Nikolića, kojeg ja pominjem u knjizi i drago mi je da smo došli do toga. Sve je, prijatelju moj, objasnio sjajni Živko Nikolić u svojim filmovima. A pogledaj ovog apsurda. Petar Božović, čuveni glumac, mi je pričao. Kad su sjedili negdje kod Atelja 212, bila je neka prodavnica blizu i kaže mu Živko, ah, kako su dobre ove dvije prodavačice tamo. A Petar ga pita, kako dobro, ne razumije, kako dobro, dobro, onako kao ženske, kao... Ma ne, nego daju mu na zapis. One njemu daju da kupi na crtu. Čovječe, jedan Živko Nikolić, jedan filmski genije, koji je presjek crnogorskog čovjeka, napravio svojim filmovima besprekorno, je kupovao na zapis, kako on govori, ili na crtu, kako se to kaže. Pa zamisli ti tog apsurda i onda imaš ove spodobe koje će da izađu iz realitija i da dobiju 100.000, 200.000 eura. Pa, da li se... Zato kažem, ovo sa svijetom je praktično moralo da se desi. Pa ne može to, pa to nije prirodno da tako funkcioniše. Da se apostrofira idiotizam i nekvalitet, a da se uranja kvalitet. Zato stalno pominjem taj ostrahizam, zanimljiv mi je terminološki, a i kao zaista jedno realno stanje stvari. Što bi ti rekao, u japanskom jeziku ne postoji reč za slučajnost. To je druža živa istina. Ne postoji. Japanci nemaju riječ za slučajnost. Ne postoji. Ne postoji. Ništa se slučajno ne dešava. Ništa. A slučajno nije ni došlo do pisanja ove knjige, tako da još jednom za kraj preporučimo gledaocima Lorencovu silu, a tebi hvala, Saša, što si ponovo bio naš gost. Hvala tebi, druže, na pozivu i sa tobom je zadovoljstvo razgovarati. Ćao. Takođe, hvala tebi još jednom i želim ti sve najbolje. Važi. Ćao. Poštovani gledaoci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.